User left Komanda your znači, channel. evo, idem cos call. Znači, evo sad ćete da vidite, znači sve sam lepo ovdje setupo. Ako možda ako neki help, znači vidite ovdje uradio sam ovo kao... O, radi User komanda entered your sada, ali channel. gledajte sad, probajte i vi upisati neku komandu, možda sam zajebo stream, pošto sam dodao tek njega za moderatora kasnije, znači probajte sada vi da, probajte vi User upisati left your neku channel. komandu, pa ćemo kasnije kada, pa ćemo kasnije, tp, ajde da vidimo, će ovo mi izaći liku što napisao tp, a vidite, znači ima problema, on, kada on napiše tp, teško da će izaći, Aha, znači da, okej, ovo sam zajebo. User entered your channel. TP. Ćemo staviti da nema alija, da nema alias. I znači sad ćemo da, da reloadamo. Znači sad ću ja da napišem TP. I sad ćemo da imamo šta kaže, znači evo to, to znači sad radi. Igrat ćemo verovatno sada Rujtex UHC, zato sam to ono stavio. Konačno sam doveo Night Bohata, kao što vidiš. Rujtex. User was moved out of your channel. Tako, sačuvat ćemo ovo ime streama. User left your channel. I da, idemo sada na stream, pošto hoću da vidim kako ide stream. Da uključimo vama da vi vidite Minecraft i ja da mogu lepo sad da igram. Možete sve lepo da pitate u komentare. Ja kad User god entered promenim your channel. teksturu, znači, sad ću vam pokažem moj pack folder da znate... IP će biti jasno.lib, polu zombi nema komanda, ali sad ćemo je dodati, add.com, polu zombi, ja, idemo add.com, štakor, User entered your channel. add.com, štakor, lil starman, idemo add.com, sa scenarius da add.com to ćete vi moderatori na mom kanalu sve lepo odraditi, ja mislim, pošto nadam se da vas ima moderatora sad koji niste tu na ovaj nightbot, to sve uskoro ću vam srediti i cost blocker, to sve moram da naučim kako se stavlja i skinut ću onaj, sad ću to da uradim sve, da skinem Betty's coordinates i da ono sredim stream baš onako da bude lepo, da imam, napravit ću nekoga da mi uradi overlay, pošto onaj overlay, znači ovo ćemo, skinut ćemo ovaj mod i stavit ćemo quartz blocker, također, znači sve ćemo lepo da setupujemo stream, idemo samo, evo sad ćete da vidite, sad ćete i vi moći sve da vidite što što ja radim, da ne bude da sam ja lažov, znači evo, idemo, kako skinuti Betty's coordinates, ovdje je Honeybully, moj omiljeni youtuber, idemo kod njega. Dosta dobro je, dobro je. Ovo skinem ime i ne treba nijedan mod, ljudi, verujte mi. Znači imam toggle sprint, ubacit ću još CPS mod. I bukvalno to je meni sve što mi treba. Ono da znam otprilike koliko imam CPS-a. Okej, znači ovdje ćemo da skinemo. Ovo su sve one velike verzije, 1.11, 1.12. Ali meni treba verzija koja je 1.7. E sad ne znam odakle da krenem. Gdje mi je sad 1.7 verzija? Okej, teško ćemo se mi ovdje snaći. Ovo je nešto download i to ako kliknem skinut će mi za 1.12, a meni treba za 1.7. Okej, treba mi treba mi 1.7, ali ja ne znam gdje ću to da nađem, tako da naćemo neki drugi video. UHC na Rujtexu je u 12, tako da eto, i de idem, ajde pomozi mi ti, evo, files, hvala, hvala puno, sad će dobiti moderator na streamu, ko je to rekao, evo Danilo, on sve na svakom streamu, sad će biti moderator, tako da, eto, samo skinemo Betty's coordinates, samo da nađem koji meni treba, 1.7.10, ali hoću najnoviji, ovaj, to najnoviji, on ima, da, on ima najviše downloada, tako da ćemo njega staviti i skinuti. To je ovdje sad ide, ali tako? Opet mi je skinuo od 1.12, ali treba sad ovdje. Da. To je to.
Ovde ćemo da izbacimo na desktop. Ovde unutra ima verovatno... kako se sad ovo stavlja? Ajde, pomozi mi, ne znam kako da ubacim ovo. User entered your Ne znam channel. kako da ubacim ovaj coordinates mod, nemam pojma. Kako da ubacim, dobio sam ovo. Mislim, pogledajte, User znači, entered your channel. jedino da ovo celo ubacim, da ne znam. Jedino tako. Ne znam, kako se ubacuje? Kako se ubacuje? Ajde, pomozi User mi, has pošto moved ono... out of your channel. Ajde, slušam te. User was kicked to your User channel. entered. User entered your channel. Notre Dame. User entered your channel. User was moved out of your channel. Stavio taj file na mods. User left your Ne channel. znam, brate, jel tako? Jel tako, Danilo? Ne gledam Stefan Brea, sigurno. Betis. Pa ne znam. User was moved out of your Notro. channel. Ne znam ljudi šta je... User left your channel. Kud se Notre Dame mod, sajte. Notro... Evo ga. I jel ovaj video? Ajde da čitam i stream. Okej, okay, ajde čitat ćemo stream sa jedne strane. I šta sad, User was jel kicked to to taj your video? channel. To taj video, ajde reci mi. Ovaj. Ovo mi je poslao link. User was moved out of your Da, to je channel. ovaj video. I, šta sad? Šta sad treba da radim? Samo da skinem ljudi to, da postavim current blocker i to je to. Ne treba mi... I sad skini modove. User left Meni your treba channel. RAR. Zip, meni treba. Ali on ima puno modova, mislim ono, pogledajte, a ima 6 MB, okej, okay, neće to biti ništa poseban problem za nas. Mi opasno to sve User was kicked radimo. to your channel. Okej, okay, mnogo mi je ovde serova, Sound tako da muted. ćemo mi lepo to da mutamo. Okej, okay, Ajde bre, šta je ovo? Ultimate, okej, okay, ekstraktovat ću ovde i u njegovom verovatno ima... Šta je ovo? Jel ovako treba to da izgleda? Jel ovako? Iz njegovog foldera coordinates. Aha. Okej. Hvala puno. Hvala puno. Sad ćemo da... Tačka Minecraft. Mods. Mods. I evo mi ga Betis. I to je to, nećemo CPS, ne treba mi. Restartovat ću Minecraft. E sad, kako dodati quartz, kako dodati ovde sliku. Valjda treba neka nova scena, pa idemo add image. Okej. Okay. To. Sad ćemo, samo da nađem sliku. Facebook. Ne znam koju sliku da stavim. Ok, naći ćemo neku lepu sličicu. Ovo ćemo sličicu. Vidite kako je lepo. Da, ova je lepa sličica. Tu ćemo. To ovo? Da, ova ne može slika. Sad ćemo samo... Donald Duck će biti samo da nađemo koja slika. E, ova. Ovu ćemo sliku staviti. Koga ime? To... Image, ok, browse, desktop, to sad sve po prvi put radim, tako da ono baš prilično sporo. Gde mi je ta slika ljudi? Kako se zove karakter? Ok, to je to, color, opacity 100%. Da, i okej. Okay. Sad, zajebao sam. Treba to u ovu scenu gde mi je Minecraft da dodam image. Okej, okay, samo ćemo sad, znači istu tu sliku. Samo da sredim to malo, ono, vidjet ćete.
Biće meni je lepo. Znači... Sad bi trebalo da ovde može da se onako smanjuje. Evo ga, da, može. Valjda će mi to biti korde, tolike. Sada ako uključimo Minecraft, sad baš me zanima kako će izgledati. Okej, ne editam više. Ovo sad sve radim po prvi put, ljudi, tako da ono, nemojte da me vređate odmah i to. Tako da ono, izgleda da sam dropao frame-ova i to dosta. I da mi laguje poprilično net. Tako da... sad kako se setaju Betty Coordinates? Može li to da mi pomogneš? Da vidim kako da setujem te Betty. Quartz. Kako se podešavaju koordinate? Kako? Na koja je komanda za podešavanje koordinati? Možeš da mi kažeš. Samo... I zašto mi nisu očekirane obe? To. Ajde, možeš da mi kažeš koja je komanda da podesim, podesim ove komande. Odi u controls i imaš numpad 4. Kaže lik numpad 4. Ja nemam numpad. Znači ne mogu tako, moram u kontrolama negdje da nađem, verovatno. Ovaj lik je lepo rekao. A vidite, nemam ovaj. Nemam uopšte. Nemam to u komandama. Nikako. Ništa od toga nemam u komandama. Ne treba mi nikakav klijent. Šta prve su? Kucaj Quartz mod. Možda. E, moram da idem, ljudi, doći za minut. Ljudi, evo sad su mi došli neki čistači za zgradu, tako da moram da sačekam. Pa radi mi, nego treba mi, nije ti dobar Betty koordinat, treba mi... kako nemam Betty, pa ubacio sam u modove. Ubacio sam u modove, sigurno. Jedino da restartujem MC, pošto pogledajte, u updati mi je... Evo sad ćete vidjeti u sceni 2. U updati mi je Minecraft, mods i evo ga. Evo ga. Betty Coordinates. To bi trebalo da je to to. Sad ja ne znam. Nisam siguran. Ono. Trebalo bi da je to to. Treba mi to da rešim sa koordinate. Ako neko bude teo numpad. Nemam numpad, druže. Imam 4. Imam dugme. Nemam sa tastaturu. Nemam dugačku. Nemam sa strane tastaturu. Kapiraš? Nema veze, aj sredit ćemo to kasnije, imam quartz bloker, nemam korde, nema veze, koga jebe. Idemo mi na Rutex, da se loginam ja, naravno ćemo da isključimo, da mi ne vidite Minecraft. Scene 3. UHC, FF, to 2. Ko igra to 2 ovaj? Evo igramo sa Titanom. Samo da vidim gdje je ono TeamSpeak-u. Okej. Ušao sam u room sa njim. Sad će oni doći ovdje kod mene, ovi čistači, tako moram da im dam vodu. Patko! Ej. Speed je on off, tako da ovo možemo napraviti. Znači, čekaj scenariju. E, nekako tam, kako si ti umio? Tebe na njema su ubio. Kada? Juče da. On je puku kad smo igrali. Juče da. Kako? A objasni ga sam. Morat ću sad da budem afk minut jedan. Sad ne kako mi izgleda stream. Nemoj da mi budeš kao prošli put, a 300 minut. Sad ću dođem.
Nemam quartz blocker, ljudi, kao što vidite. Molim. Da. Moguće da je bolji quartz mod, ne znam. Da, je Ponazao rekao sam neki napisao, 5, ajde. ne mogu ništa. Jo, Evo ti title. Max 3. Da, da, da. Hoćeš Bedlam Clan 2.0? Ne, neću da Bedlam Clan 2.0, ja sam haker, ne. Bako! Molim. Max 3. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. Ej. Ko je Daj to? Mi neki pack. Ne znam, ne mogu igrati s ovakvim packovima, dosadni su mi. Nakiču. Molim. Nisi znao da sam postao žaba. Kako žaba? Šta pičeš ti? Pa ti si patka, ja sam žaba. Jo, slušaj ga. Slušaj ga, žabar jebat. Kao što vidite, Vesas gleda 30, to je ovo snaga. Gde je Jax? Nema Jaxa. E, ja, da, editujte Kal, stavite Johnny Titan, znači edit.com Cal. Naki ću restart se stats, moram ovo sad dobiti stats, dobar. Tako da ti ne dajem kill sam ništa. Na umri. Ajde, hoći na practice, jesi na practice. Edit.com A, ja sam žabu. Ja sam žaba. Šta je to, što se time out ali Tareksa? Kaže, pozdravi Johnny Smokey, a gde si Smokey, debili? Ne možete vi da editujete komande, vi koji niste moderatori. Pat, ko si na practice-u? Ja. Aj, dođi na southeast corner. Ja mi se lepo vidi stream, samo da imam. Okej, okay, sad polako, polako sad update-amo sve ono. Sve da bude lepo na streamu, da se sve lepo vidi i to. Ja mislim, zašto mi se sad ne vidi, sad sam u full screenu. Aha, okej, okay, vidi mi se Minecraft, okej. Okay. Ok, vidi se sve. Samo treba smanjiti ovo. Da. Došli southeast corner. Treba smanjiti ovog majmuna. E, tako. Southeast. Majmun. A Čekaj, sam, nisam. Stavi ću ja skin majmuna, ti stavi skin patke. Ja već imam. Pa znam. Jo. Ti se nazvao Luka, TKD. Bože me se oprosti i svih sve. Dođi stav ti iz kome! Al' sam loš, ovo mi je prvi fight danas, bukvalno. Stav ti iz korner, dođi. Drago mi je što imamo takvu aktivnost na streamovima i što imamo takvu aktivnost i na klipovima i na streamovima i sve. Najbolje, najodlično aktivnost, znači strašno. Ko mi je editovao stream tako da bude lepo? E, odlično, odlično si editovao ti. Šta je ovo? Šta GG? 150 igrača. Ali Nakiću! Koji korner? Northeast. Malo da smanjimo zvukove, pošto baš ono... Udario mi baš u glavu jako. Dopisno sorda. Kako me hmara, ja bi vam ga mi se žele pipija sa mnom. Ti si famous od njih titane. Ne dozvoli da te random je uzimaju. Fizika se zove lijek. Ajde Antoni, jebi se, jebi. Okej, okay, neko me van tepa. Kad se lik zove fizika. Dakix, what the fuck. Krešo mi se Minecraft. Jebem ti Bedline Client. Dobra kvaliteta čak što više, može da se gleda iskreno, ljudi, gledao sam ja i gore streamo, verujem. Kako ću motor ne stignem, krešo mi se Minecraft. Ne, sari. Mi smo svakako u timu. Čekaj, i sad mi se dva Minecrafta upalila. Ijooo! Glup si Titaniče, boga mi. Titaniče.
Luka Ja sam TKD. sad na jebo. Latko TKD, omega. Latko TKD ili Luka TKD. Timuju. Dajte ovom liku, Tareksu, dajte Badline Client, pa više neće hakovati možda. Ajmo, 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 bolje da se subscribeujete danas, znači zato što je danas na popusu subscribe, sutra se već plaća. Jao, mi je kao što se gubi, plaća se, jao. Kako si glup, Titane. Znači sutra počinje se plaća, to sam čuo od YouTube-a, tako da, ako još niste subscribe-ovani, obavezno. Jao. Sve subscribeujete na kanal, besplatno je danas još, znači. Kako se ovaj gubi, jao, plaća se. Najjači sluka, tako da i Latko, tako da. Pa da, da se na platku preplatimo, imamo manje stri. Ajmo takpe. Ajmo takpe. Eto, puće mi kompjuter. Svi sub, znači, svi sub, svi sub. Znam da ima da vas niste subscribe-ovani. Nemoguće da vas stavi nikto. Ja ti ću da je bilo da nas rimu. Ja napišu nešto, zazu. Možeš mi napraviti, ne znam, ne pravim pekove tako po želji, možda ako, ne znam, ne pravim tako pekove, stvarno. Vatitan. Neću stić, neću stić, neću stić. Ajde ne seri, Titane, požuri. Požuri, starta. Imam više. Starta! Starto je. Neću da mi vajt lisa. Da sam u tvojem timu, a da mi se kreša Minecraft. Reći da mi vajt lisa, da mi se kreša Minecraft. Napisao sam 17 puta, ako te ne bude vajt listo, gotovo. Reci mu da sam u tvojem timu. Nije moj. Mogu mi, širo mi bio drug, pa ne znam, ovaj, e-mail, mogu. Ode Titanik, jesi ti glup, taj smrljivac, onaj Titan, još ja timujem s njim, random onaj Titan, jebate, znači kako si mogo da ti se kreša meca? Pa fajta se sa sam čančom, to mi... Lik te rekao da hakuješ Titane. Ode Titanik, kao što vidite, ništa od streama, gasim stream. Vidite, Titanik nije na serveru. Helpop. Vl, add, Titan. Jesi stvarno, jel stvarno nisi na serveru? No, oca mi je ovaj Leofi sa mnom na hubu. Kako si glup. Možda dođeš na UHC. Ne mogu ja da ti šira, nemam password tebra da bi ti dao da bi se ulogao tamo, znači ne mogu. Nemoguće. Ljudi, kada moram da molim ovoliko ovaj staff na Vitex? Evo, Leo se prešao na Minecraft. Čekaj da imamo kako. Planima se krešao, evo tu se planima, svi koji su igrao na Badline Clientu im se krešao. Nakiću, peti te li koju tastaturu imaš? Na Razer Black video u tournament. Resi da se krešao Badline Client i da... Rekao sam da ti se krešao! I reći da se i Leopu, da se svima krešalo. Kako su glupi, imam i mater ono. Retardi, retardirani. Spamujem u chat. Jebote su glupi. Na svima nam se krešu meca, evo njih pet su na hubu, šest. A glupi su, neću streamat, boga mi ako te ne bude whitelistali. No ti, Leof je ušao naravno, što je famous. Jesi, i tebe su volali sigurno, Titane.
tebe su volali Titan, je li tako? Ma, ja sam loš sa Lionom. Evo, na hubu je vrlo lepo. A su te, nisu te volali? Jebat, da su toliko retardirani. Boli me kurac za bukove, druže. Mi volaju time. Jel ga whitelistam? Ne, viš da su retardirani. Lol. Još je glupi Double Lord. Ali ja sam svak listan. Još im streamaš i nisam ovaj list. Reći Leopu da napiše. Ko to piše u chat? Reći da spamajim dok ne dobiš ovaj listan. A budala, pa spamujem ću u chatu, boga mi. Budu li me mute, ali neću im u životu više streamat na serveru, života mi. Jesu glupi debili. Jesi te white listali? Mm-mm. Nisu. Imaju poremećaj. A mislim da je LAN white listo. Evo, white listo je dva lika. Meni nije white listo, taj LAN je najveći. Pa white listo će i tebe možda sad. Sačekaj. Ne, neće. Slušaj ga, dajte mi šinjeti na umreću. Ne pogledaj LNBA player. On isto bi na hubu rekao da ga volaju. List. UHC. Imam 150 igrača. Message je Liona jebote. On je na hubu. Message je Liona da te vete. Nemam komand, ne mogu komand, nemam komandu. E je IP od Teamspeak, a neki novi je. Ne vruj tih sečka, to se točka je. Nije, novi je. Youtubera koji vam svaki game streama na serveru. E tako. Evo ga, Vutka. Gdje zabio Volo? Uđi, uđi na UHC. Molim. A evo. Ajde Titane, skupi teplove, tu imam ja dovoljno već za nas dvojicu. Samo uzmi koje drvo. Koliko imaš teplova? Ne su, eto, white listali. To imam 15 bukva. Koliko imaš bukva Titane? Titane je. Otišao na drugi TS. Koliko je retardiran lik. Titan je ljuti. Te! Zašto si otišao? Da me white listaju. Aha, okej, znači. Nije im bitno to što je. E, stream ti malo jako kasni. Onako, ja odgledao cijelo vreme tvoj stream i napisao sekundu poslije. Daj mi Vuda. Crafting je sve.
Napiši hvala vam. Koliko geplova ima? Koliko imaš eplova? Dva. Ajde uzmiješ koji. Ajde, idi sam. Idem ja. Uzet ću ja 30. Johnny, aj čitaj ti komentare. Rekao ti je neki Amar game, gamer, ovu da li te ignoriraju? Kome, meni? Da. Da. Pa vidiš da su, da su bili abortirani. Treba da... Da im Jaks ne bijego s njom mater. Šta, kakav Jaks? Šta će Jaks? Ima... Pa ti mislim, ako da Jaks, Jasko bi velo, ali u sekundi jebote. Pa naravno. Lek ne bi nije ti stigao na WC kako bi ga brzo volao, ali... Dobro, šutit ću, dosta... bitno je da su me wait listovi. Bolje. Aha, potrošio 5 minuta na kurac. Pa bukvalno. Rekao ti je neki Ante Soldo, po znakiću AS 1602. Da, znam to klik. Ovo je pek preopi, znam. Koliko imaš bukva, Titaniče? 5. Kako? 5. E, sad ćemo tek to da proverimo. Dajte Titanu još 10 bukova, nije dobio starter. Tako, sad će... Da... Jemaš, koliko sad imaš? Pitate, vole hat ko je F-ovi? 5. Ko? Evo, 76, video setting, izraz, dynamic pop-off. Jesi, koliko imaš bukova? Titan, imaš još uvijek 5 bukova? Mhm. Dobro, sad ćemo mi da spamujemo u chat, pa dok oni ne budu vidjeli. A ja ne znam da li ću da im streamam više posle ova game. E, koliko si je mjusao? JPEG, Nakić je pek. Dobro, druže, boli me kurac. Na koliko te mjuto? Boli me kurac, server im laguje kao govno. Mutite na dva dana. To što dana. Su pederčine, one najgore, jebem im mamu svima sa Rujtexa. Eto, ovo sad kažem u streamu. Jebem im svima mater što ne mogu da mi daju teammate-u lepo da ga skateraju na vrijeme, sve lepo i da ga whitelistaju, to je druga priča. Eto. Zadnji stream na Rujtexu, boga mi moga, znači evo sad vidjet ćete. Zadnji stream na Rujtexu koji sam ikad streamao. Nema mater, tražim normalne uslove, tražim normalne uslove za sebe i za svog teammate-a da bi lepo mogli da igramo, oni me mutira dva dana. Šupičku materinu. Ajdi ga uslove, on nekič se ponaša ko tata, ono je dobro da je rekao, tražim uslove za sebe i svoje dijete. Teammate-a, retarde. Ali da, ali ko razgovaraš ko da si neki tata. Jebe vam bolesni server. Rekao ti je Danilo, izađi sa servera nekiću. Neću da izađem sa servera. Što mi se igra game. Ono mi se igra potrošio sam već previše vremena na ovaj server retardiran. Ni 7 minuta, to je previše. Tako da ću igrati do kraja. Tamo da vinam lepo i da se oprostimo drugi tekst. Imam ja Astrom. Oni me još čak i lepo i plaćaju i sve rade šta god im ja. Šta god ja poželim, oni ću raditi za mene. Sve dok nije abuse. A ne kovi, jebote, ja zamolim da... Za normalno sve da imamo svi kao svi ostali i dobijem mute, jebote. Streamam im svaki game, doveo sam im toliko igrača. Toliko igrača svaki game im dovedem i svaki game imam po 30. 40 gledalaca imam na njihovom serveru i oni seru još. A vidjet ćete sad. Vidjet ćete sad koliko će imati, koliko će sad imati gledalaca. Koliko će sad imati gledalaca kad ne budem ni ja streamo, ni Jaks, ni niko. E vidjet ćeš. Leof će da streamuje samo i to je to. Koji Leof koji ima 3 put manje gledalaca od mene. Al, fora je to što je Leof dobio ban za X-ray, za sve ili su ga unbanovali. Zato što je Leon dobar sa njim. Zato što je, da. To ćemo da vidimo. Da će Leon... Pušit kurac. A neće li onda puši kurac, ali pušit će ovaj Woodcrafter. Znaš koji? Au. Au. E, pogledajte li, mislim da sam ja ripo. Ne, nisam, ali Nakić, Leof je ripo. Vidite, cijelo je Leof. Njega su skaterali ili crnije. Crven, če me sam. Streamujem 27 gledalaca da bi došao. Koliko imaš bukova? Bukova, imam 19. Sada ja to treba da delim s tobom. Da, ti imaš 5, naravno. Daj mi 7. Daću ti. Daću mamo da već ima 2. I sad ja nađem više bukova i sad ja moram da podelim.
Budi čovjek. Zato što su bolesnici. Na serveru jebenom. Jedva izmolim jebote da mi late skateraju timera. Ko da sam niko i ništa jebote na ovom jebenom serveru. Tako ako se ponašate ko da sam niko i ništa bit ću. Neće meni bit na serveru zapravo. To jest igrat ću ja na serveru. Ako me ne banaju. A streamat neću sigurno. To da znate. Pa što vidite razliku kad ja streamujem i kad ja ne streamujem koliko god dole. Koliko ima igrača. Pa sam sad što sam počeo ranije stream pa imam... Eno mi lika ok u savršeni zločin. Pa sam imao 30 gledalaca na samom početku streama. Sad imam 30 još uvek. 26 koliko god. Koliko Leof ima gledalaca, onaj famous. Znači, nemam ja ništa protiv Leof, ali samo govorim istinu. Nemam ovu sreću nikada. Ja uđem u KV volika. Nije bitno, nemoj da se trudiš uopšte. Znači da ga all inam tog lika. Da se ne trudi. Daš me mjuta debil, zamisli. Debilčina. Mjuta me još. Kakav bolesnik, bolesnik. Kaže ti id zaki pa već si doveo igrača. Pa znam da sam već doveo. To je moja najveća graška u životu. Nagić farless je. Znam. Ovdje se brčkam u lavi. Već sam doveo, nisam ja doveo ništa posebno. Doveo sam 10 igrača. Možda. Nagić imao 50 subova. Kad sam mu ja šerao, odmah čovjek došao do 100, odmah. Da, da. Ludi Titanic Discord. Na početku sam mu malo helpa, on je došao i ole jasko, i onda nisam mogao ništa šta, ja mu mogu dobiti 2 suba sada. Smoky, aj daću ti posle, može bolo kojom. Ti ćeš dati. To ćeš ti Titanko, aj čuti. Titanko, ej, bokaću ti sa streama, ja. Ja sam operator. Onda ću ti skinuti moda Titan. Kao i onom liku što sam skinuti, onom debilu Starmanu. Uuu, dao su neke prozike. Bože mi je dupo za random. Što ovaj server samo ima gold, ok, ništa drugo. Volim. Ja pravim, jel imaš diamonda ti? Kurat imam. Nemam cave. Dobra, ja sam, ja make-om onda enču. Znači ću, kad ti release pack? Dobro. 800, brzo će. Pa imao sam 750 kad sam izbacio klip, to je bilo pre 3 dana, možda tako nešto. Ne znam, nemam pojma. Aj, subscribe-ite se na kanal, da to kažem što pre da bi, što pre bio release packa. Znam da vas sigurno ima koji nisu subscribe-ani. Ovo je server poremećen, oca mi. Izgubio sam jedno srce zato što sam kopao cobblestone i jedan me pao grevo kojeg uopće nije bilo, stvorio se odjednom, a malo prije sam bio prolazio tim putem. Ludi Titanic. Ludo ću im ja jebat mater. Koliko imaš srce, koliko imaš apple? 30 apple-ova. A imam 8 apple-ova. I ja imam 9. Šalim se vas. Gdje ga šali se? Šalim se. Šalim se. Iskreno ovo je chill jutro. Igram u HC. Ližam vizilicu. Ližam vizilicu. Kidzara ti. Nakiću, pušiš li? Ne. A cigare? Ja, bože. Ja, deto. To sam još želi reći. Ja sam full dia. Kako da ima da izmanje nekiće? Ja sam morao strip. Ja sam morao ući u cave, pošto sam je skater, ali morao sam ići ranije u 10 minuti u cave. Još ovdje imamo i manjeg bukova imamo. To je sve manje zbog ovog servera, sve. A vidiš nisam našao ni diamond od ovog servera. Znači što sam morao otići to prije u cave i nisam skočio u cave nego sam minor pa dole samo. To je diskriminacija nakiču. Može. Poznam od.
Napiši, kako ti se zove sestra Gina? Da. Da, tebi je to čudno. Da. Pa i meni bi bilo čudno kad bi čuo neko prezime iz Hrvatske. To nije prezime. No, ime je ovaj prezime. A dobro, ipak ja sam iz Hrvatske, meni je čudnije da je izvao iz Srbije imena. Ali imate svi neko, kao imena, ona kao nekakav Nemanja, Dragonja. Dragonja. To su neki opasni, kao neki mafijaši, koji kurac? Nemanja, ja sam... Nemanja. Ko su opasni Nemanje? Vladica je najopasniji. Jest, Titanic. Smrljiv, ja neko zanom. Doktor Vladica. Ja prirodna osoba, ja prirodna osoba, ne znam, prirodna, ja je u redu pesada, pa si kiću para. Moj te usta kara. Jeba te luk su usta. Baš. Baš tebe, Titanic. Samo ideš napred, znači uvek korek iza. Jel te zanima što o tebi Titane pričaju i misle? Hmm? Jel te zanima što o tebi pričaju i misle? Hmm? Ne zanima te. Serim da. Se usta bre, to sve hejteri, ne znaju oni ništa. A hejteri, ja misliš da mi boli kurac, ja mi imam mater svaki dan. Uuu, čujete ljudi, Titan, znači nemojte biti Titanu hejter, bolje. Bolje po vas, imat ću, ubit će vas. Titan kako je, mamu vam jebem. Kada sam ono gadija rejpa u streamu, odmah Titan hakuje, odmah. O, da li si rejp gadija? Nakljuši, bio si time speco, retarde. Da, znam, zajebam se. Ajde, subscribe se na kanal, znam da vas ima. Ovi hakuje, ali ne zna hakova. S tim da sam ja samo bježao od njega cijelo vrijeme i rodoga. Evo, Davles mi je u kejvu. Ja sam full dia, već odam. Davles mi je u kejvu, da ga fajtam. Nemoj da fajte, Davles. On će mene fajtat. Ako te bude fajto, fajtaj ga. Pa da... Ja sam normal. Ja sam donji pisevi. A, svi glup Titan, evo daći ti ja sad nešto, ajde. Daj mi, Enchi, daj mi bukova 7. Dao sam ti već u backpack. Nemam kejva. Sve protection, hoću sad na ovom serveru. Vim ti kasno na 5 sekunde. Minecraft. Full profan. Titano, ćeš diamonde? A evo, našao sam ih ja. Našao sam kod ovo, da li sam našao Minecraft? Evo ti ova. Level 16. User joined your channel. Okej. Fortune 2 book i power 4 book. Log. Ali su Fortune ne radi. Uzim pav. Daj mi sharp. Da se ne naljutim, naljutit ću se ako ne bude vaš. Ako lak je bukove dobio, log. Ali ne radi Fortune. Bro. Sharp će da dobi, dobit će. Ja ti kažem da ću dobit. Dobio smo već. Trebam još 2 levela. Top 3. Ne znam da li će biti full po 2 uskoro. Patko, treba mi dijasa. Biću slul, ima buku. Ne znam da li imam dovoljno. Imaš. Misliš? Ali bar mi može 3 pisa protiv ako nije full pro. Bek ste bali me, pederi! Ko? Ne se. Kje je spajderi? Spajderi. Jesi te poizan? Odi ti daj poizan 3 sekunde bukalo. Geplo sam, ali su mi drenali armora. Slušajte rehardera, drenali su mu armor, ej. Skinilo mu... Drenali mu trailer ability. Treba mi jedan... Ubit ću full pro 2. Treba mi jedan diamond. Dao, daj mi jedan diamond. Dao sam ti u backpack 9. Možeš da rijen ću još nešto čak. Kad mi imaš... Ti odlično stekam, brate. Odlično, brate. Odlično, je. Bit ću pred PvP-a full pro 2. Evo ga, još ovo ih još, opa! Kaj kancer ovaj Titan, evo te igram sa njim, on će da umre. Od spajde. Kad im dođem, jebaš im onu mater spawnersku. Spawners?
Da je užio, evo mi, fajte me, fajte me, fajte me. Ko? Gdje je spider? Biću full pro 2 sharp 3 pp prebiti. Evo još jedno, pa što evo? Dobro, šta se dere, šta ti je? Hoćeš da umreš? Poču. Drenali mi već 2 gepla. Evo još! Iz koje piče? Ajde beži od tog mineshafta, vidiš da si retardiran. Pobegni iz tog mineshafta jednostavno. Kad ima na svakoj strani, evo i sa lijeve i desne strane. Gledaj ga, gledaj ga, gledaj ga. Šta ti je bre? Idem na ripe, molim te da se smijem. Ne, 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 ne. Slušaj. Na, slušaj. Jeli još! Ajde bre! Imaću, uči me! Imaću fišu sa 3. Imaću, imaj 7. Bježim. Ti si najglupi ako umreš, najglupi. Fast bridge-om. Evo, već sam 4 gepla sam vejso na njih. Ti si najglupi. Biću, full pro 2 sam već. Aha, evo vam će već isto 4 gepla i drain ara. Sharp 3. Samo mi uzmi string, molim te. E, nisam uzao stringa. Ti si najgluplji, znači, odeš u mineshaft, jedino što uzmeš je otrov od pavuka i to je to. Si glup. Otrov od pavuka. To je jedino što si uzao iz mineshafta. A to mi uopšte ne treba, veruj mi, ni tebi. Daj mi lanče ubupe. Dupi patak. Ja sam ja najstakovaniji trenutno, šta mislite? Ja ne. Ju sam full prot vašar prije, odlično. Da li će biti full prot? Is full prot titane? Ne, skoro full prot. E, samo mi je bucki su mi da bude proč. Moram praviti efficiency 3, to je 9 levela. To je 21 na otprilike. Ovo još imam prot u buci. Ajde, subscribeujte se na kanal, znam da ima da niste subovani, znači 29 korisnika, trenutno gledat Toms, ono, hvala. A niko nije subovao, ko bi se subovao? Pa da, pa sad se subovao. Ja sam na 4 gepo sam potrošen ovaj male, header. Lol. Kako glupo je Titanic, ja te prozivio spajdera, što si ti spajderi krivi? Može zato što sam bio ravinu i sa lijevo i desne strane su padali. Rip the dream, kakav nemac, glup. On je neki streamer, ali čuo onako za njega? Ste vi čuli za njega, ja baš ne. Gle, da bi sam samo jedan prot bukao, a da bi sam bar 10 sharpness bukao. Dobro, onda ćeš imat bolji sword, šta sad? Pravio je diamonda prot. Efi. 5 levela, mi sad treba da bi spojio efficiency 4. Njom, njom, njom. Ajajajajajaja, liži liži na licu, aja. Koliko si retardiran? Evo diamonda. Evo diamonda, znači diamondi. Ovdje streamujem Fortnite ljudi, šta mislite? Ajde pišite. Je, ja ne prodrži meni kompjuter Fortnite, kako da streamam Fortnite. Da isprodrži mi ga li mi laguje. Malo. Lupi titan. Jao, kada završi škola kupit ću si kompjuter, e. Jebat ću mater svima u Minecraft. Ma ćemo lijepo kupiti i vape. Pitaj brata za vape bolje nego za komp. Da će ti komp? Komp imaš, vape nemaš. Nek ti kupi vape V3. Slabi su leveli ljudi, proti 3 PCL-in je sasvim dovoljan ovdje. Kupiš vape, ne moraš ti znati igrat u Minecraftu, samo hodaš i... Ili Sharp 4 Dia, šta je bolje? Full Pro 2 Sharp 4 ili Full Pro... Da, Sharp 4 je mnogo bolje nego Pro 3 Piece. Jebo, Pro 3 Piece, brate, ako ti je sranje sort. A Sharp 3 je baš sranje, tako da. Ok, sad ćemo napravimo 4 DS sorda. Jao, patko, drenuo sam geplove na spajdere. Ti si sam kriv za to. Najglupi si, i onda kao meni kao joj, nemoj da smaraš bre. Nemoj ti da umreš kao prošli put. Daj mi jedan ću backpack odmah. Pa neću umreti ako mi budeš davao stvari na vreme u backpack. E, ne, dam ti umrećeš. Daj, ajde. Evo ti jedan ću. Samo da napravim efficiency 4. Ajmo, moraju sve 4 biti sharpness, inače od ovog gamea ni mojega nema. Očekivao sam. Nemoguće je ljudi dobiti 4 sharpnessa za redom na sword.
Nemoguće. Sad za džabe moram samo enchant opet sword. Ovo je 4 moram i 4 i 9 i 14 jebate. Znaš kada ću to pokupiti? Na ovako slabim levelima, nikad. Evo pobjegao sam. Još knockback dobijem opet, majku mu jebem u pizdu. Šta će mi knockback? Nemoj u pizdu. Kome treba knockback? Treni. Akicu, sve ću iškrtac, meni treba knockback. Tebi, nemoj da saraš. Jel ti trebaš armi zbukovi? Uuu, ako možeš da mi daš. Bilo bi lepo. Koliko je, jel imaš sharp 4 već? Ne, ali imat ću ga. Jel će imati viška bukove, ajde prebroj lepo. Ne, morat ću mikat sardobe. Šta ti, ti meni da bi daš bukove, kako si ti podala? Nema za sebe lika, ovo će meni dati. Šalim se, nećeš mi dati, logično mislim ono. To su malo provokacije, znaš. Kao ćeš. Ćao. Evo devle. Koji je moj način? Svaki put uđe devla i kaže čao. Koliko imam? U, 37 jebote. Pozdrav za sve. A uvijek vidiš da... Dobro došli na stream. Subscribeujte se na kanal da bismo 100 prestigli do 800 subscribera. Tvi dislike. Šta? Tvi dislike. Kogod da gleda stream. Dislike ako gledaš stream. Dislike ako mrziš kao ovaj devlu, može. Jop, nemoj, bit će malo dislike. Tvi me mrzite dislike. Ajde, dislajkujte svi koji mrzite Hawaii Devil, evo već jedan dislajk. Vi ste svi govna, mršu pizdu, mater, sad dislajk. Ajde, sad treba da učini da ga vi zamrzite, ali nemošte vi mrzite Devil, ali tako ljudi. Da, možete. Ko te gleda uopšte, gdje je sliko, liko ovo? 36. 3 lika. 36. 13. 12. 11. 10. 9. 8. Nakić. On me je zajebal, čujete kao, ja rekao 8, on rekao Nagisa, ja očekivao da će onda kada 7. Šta ja sad radim, ja gasim stream ljudi. Sredio sam i Nightbota kao što vidite, znači sve će biti uskoro zabrano. Samo Hawaii Devil da mi uradi još ovog, kako se zove, overlay u Photoshopu, nije to njegov teško. Da, baš tako, baš tako. Baš tako, evo ga PayPal-i. Ajde idemo. Ček da završim ovaj game, da umrem, pre nego što nađem weapon. Ajde. No nećem igrat to sa shot ovim... Ujebat. Zvukama to je retardirano. Ne znam ja to igrat, zbog zvukama ja ne znam igrat. Znaš ti nije... Šta nećeš to novi, to je novi... Ja ne znam kako... Čekaj, jesi ti prezivaš Periša? Da. Ne seri. Nemoguće brate, ja ne mogu da poveram u to. Daj mi jedz, pa ću ja poveram. Pa ti si retardiran. Brate, ja mislim ono kao nadimak Periša, kao Petar Periša. Eto, umrao sam, ajde. Ajde, kako se zoveš? Gdje sam ja smišljio ime, ajmo dole u room. Ne smije Nakić da čuje, plakat ću. Hoću ja plakat, nemožete. Ti se zoveš Patka. Nakić se zove sigurno. Ti sad retar da tiš. Petar Periš. Druže, da imam novi kompjuter, ja bi... Ti da imam bolji kompjuter, ja bi igram Fortnite, ja bi kvitao Microsoft oca mi. Kako lažeš, evo vidjet ćemo da ćeš kvitati. Budeš da bi da bolje. Mislim, igrao bi manje Minecraft. Ajde, ne seri, već menja, vidiš da već menja. Znači, sigurno neće kvitati. Eto, sigurno. Nisam rekao da ću kvitati, rekao sam da imam dobro PC za Fortnite, da bi igrao spod sve dole Fortnite. Ne, rekao si da kvitaš. Da bi kvitao meca, da. Zato što je Fortnite predobre igrice. Meni je sranje, samo što ima pušta. No, mislim da ima neke kao lepe sordove, onako kao, da su lepo napravljeni i da ima fishing rod, jebate. Zavisi to, to je bilo najbolje. To je bilo najbolje igrica na svetu. Ali da ima onako bolju grafiku, kao, lepše sordove nego u MC-u. Mislim, MC-u sordovi su baš lepi, zavisi ako neko zna da ih napravi, kao ja, na primjer. Kada ga zna da pravi teksture. Ali ovo sranje da je slabo levele, bože. Ja mi 14 leva. I meni isto. Meni treba prvo još jedan, pa onda 14. Tako da meni ne treba 14, meni treba jedan. Ne treba samo još nekih 10 meni vatrna. Iron mi treba, druž, iron. Ili DS, još bolje. Nema iron. Koliko me ljudi gleda? Me gleda 40. Ne. 36. Ajde bre, subscribeujte se na kanal, šta je ovo? Željko Mlinarić me subo 13 put. Vidi ga. 36 gleda.
Pa što idete, neću streamati, idite uzvičnik debil, napišite komandu na streamu. To sam isto dodao. Probajte, ajde, probajte svi. Uzvičnik debil. Nemoj da biće svi mute. Uzvičnik debil napišite, veruj mi. Neću dobiti mute. Au, da li želiš svoje su, ove, da mutuješ i... Top to match. Napiću sub 4. Debil. Ujebote, svi pišu. Au, da... Au, da li izašlo u chat to što smo svi čekali? Dobro, ljudje, ne morate, brate, napisat će live nightbot ako budete jednom napisali. Napišite Titan, ajde. Ja sam planirao da ga uopšte više ne diram, ali jučer na onom klipu od Foxline-a, ja ga nisam ni pomenuo i on je počeo da sere odmah. To ne može jednostavno drugačije, video je da od mene samo možda dobije preglede, tako da... Hashtag Titan, to će biti Titanic uskoro, ali uskoro. Nećemo sad još ništa. Biće i za Closia nešto. Ali meni je stvarno drago kad vidim da imam tako malo subova, mislim nemam nešto malo subova, ali... Poprilično malo odnosu... Svi hashtag gubi se, kad bi bio Closia. Ne, Closia će biti dobar neki hashtag. Tipa majmun ili tako nešto. Hashtag žabu za Tita, pošto ga tu sreću. Vidjet ćemo da promenjava Stefan Breh i hashtag sve znalit. Vi su ovako napisao hashtag Titan i došlo je bubble chest, bling bling. Da komand... bling bling. E, to ćemo staviti isto. A šalim se njega, on je meni dobar drug bio, tako da njega ne žirat sigurno. Titanic! Ovako bude. Oćeš ti da Lila ti ja sada upravo malo skratim gledanje na kičem. Ko mi je dodao ova Lila Alexa? Ko mi je dodao tu komandu? Dao Beast Mali Alexa, Lila Alexa. Ko mi je dodao komandu Titanic? Double chest mi je dodao. Ja ne mogu sad da menjam to. I onda sad ako uđe Davon na stream, onda će reći Nakiću ti si retardiran. Zašto me vređaš, ništa ti nisam rekao. Ukloni komandu Bubble Chest, molim te. Da, ono. Ja želim biti dobar s njim, tako da. Mislim, sa svima iz community ja sam dobar generalno osp sa nekim debilima. Znači, od Spidera sam 6 puta sam gapla zbog onih Spidera. Ima par debila s kojima nisam dobar, a ostalo sam dobar inače. Ako nisam znali, tako da. Ne želim da se to promeni. U community. Evo sad je Maker Sharp 4. Okej, još malo, imamo ga. To. Ja tri pisa pro 2 sharp 3, 4. Okej, ja sam full pro 2 sharp 4. Samo ću ja sad make-at pro 3 pisa. Nemam levela. Mogu još 4 lega napraviti, tako da ću sigurno imat pro 3 leggings. E, hajde idemo na shrink, majmune. Hoćemo na drugi? Nijedeš vojte na prvi border. Hoćemo na drugi? Da. Čekaj da vidim tvoje komentare, šta pišu, lupi. Daj mi u back. Pidis like ako volite Nakića. Jo, nemojte. Bilo bi previše lajkova. Da, e, lajkujte ako... Ne, ajde svi lajkujte stream, ono da bude što više lajkova, da lepše izgleda. Jednostavno. Atkom žaba Titan Pornhub. E, nemoj ti ja Adam mamu, babule, da je Adam na Instagramu pa da možemo lako pričat ja i ona. Kaže Titanic glupi kid. F3 imamo, nisam napravio pro 3 pis, kao što vidite. Al Titane. Žaba, da li sam dodao komandu žaba ljudi? Da li sam toliko jedan? Dodajte komandu patkat i to bi trebao biti Nakić. Konačno smo malo sredili nešto oko ovog streama, malo dodali tog nightbota i ono malo da se zajebavate vi u chatu da gledate. To, malo sprdnje kao. Jebal vam žaba svima mater u komentarima. Slučaj ovog Titana, kako je to koncert? Auuu, koji spam. Rekao ti lik Titan mali glavonja. Titan on Pornhub. Čekaj, ovaj mi koji mi je napisao Titan mali glavonja, evo sad baš ključu na Google, baš zbog njega idem na YouTube. Sekunda, YouTube. Evo, ako me neko backstaba, bolo me, kurac. Nakić imaš 30 lajka i 2 dislajka. A to su neki ljubomorne duše, to nećemo ni da gledamo. To su neki ljudi koji ne mogu da skupe ovoliko gledalaca, šalim se. Ja nemam nikakav veliki broj gledalaca, ali ljudi, ja sam
Potprilično zadovoljan sa ovim brojem gledalaca na ovih, na oliko subscribera ljudi vi, znači odvali. 36 gledalaca, to je čak i previše, tako da. Ja prezadovoljan. Linux ima nekad po 80, što je isto pre dobro, mislim, ali on ima 4K, a mi nemamo ni 1K, tako da. Obavezno, ako niste ostavili subscribe, u vaš četvora se već subscribe-alo od ovog live-a, što je sjajno. Evo, sad ćeš gledat ti kurac, moj. U Titanic se nalazi. Ma pomogao ti napisao, Titan mali glavonje. Titan glava ti žabac. Sad ću ga, čekaj da opet Google. Nemoj da banaš na kanal. Nemoj da te doksam Titane sada odmah. Šta mi se ne znam kako te zoveš. Sorry Vlad. Kako se zoveš ti Titane? Si zoveš Filip? Ja znam kako se zove. Kako? Josip. Ne. Kako se zove? Reci Titane, nije, jadan si. Ne budeš li rekao jadan si? Prozivat će ga liko i plaše svog imena. Se zove govno, šta? Se zove Titan govnar. Zovem se Nikola, ako se ja zovem Nikola, ubit će. Ko je rekao se zoveš nije? Nikola ti je najljepše ime. Verovatno se Johnny tako zove. Patka smrdio. Da. Klozi jedi to komandu patka smrdio. To jest nije jedi to pošto nema moda. Klozi. Nema moda, jao, Klozi. Klozi! Mislim da si pokušao za džabe, ali kao što vidimo, nemaš moderatora. De, Klozi, de? Patak smrdio. Zove se Vlada, kaže. Uuu, kome je to krivo, kome je to krivo? Nećemo sad da pišemo, nećemo. Alo, Titaniče, ja hoću da budem... A, kao Vlada. Dobro, sad ćemo da mi mutamo Klozija. Klozi, kao što više imam 35 gledalaca, kada otvoriš, kada počneš ti da streamaš, hoću da vidim da imaš toliko. Hvala. Samo sam to teo da ti kažem. Evo gledam ko je mali! E da, sad će, ajde dodajte, idite add.com, Klozi, crvenka. Crvenka, znači dodajte, znači add.com, Klozi, gubog pvp-a. Rape je Jacksa, bravo drugari. E, inače juče Klozi, da si vidio kako sam rapeo Jacksa na onom, na potu. Jacksa rapeo u svemu. Na potu da ste vidjeli. Jebi ga, šta da se radi? Ne veze, ali dobro, baš po zasluzi to ide, on je dobio od mene te preglede, tako da. Na šta rekao vi Klozi? Kaže, Nakić više gledalaca na streamu nego Klozi pregleda na kanalu. Dosta meni 35 ljudi, dosta meni, možda to vama malo nekima, a meni je čak i previše 35 gledalaca, sasvim dovoljno, ako budemo u Final Fightu, pa što će sada bude, druže, 36. minut. Daj mi Ange! Što će sada bude ljudi, ako budemo mi u Final Fightu na ovom gameu? Samo mi to recite. Idemo na drugi border, Mentolu. Ako ne hoćeš igrat, bit ćemo na Final Fightu. Mentolu, idemo na... Kao što vidite, znači, ali ono... Ja sam full pro 2 sharp 4. Ja makeam pro 3 PC, treba mi 9 levela za to i to teško posjeći. Pošto sam... Da si imao sve bukove koje sam... Ja idem na surface. Ne znam koliko mi je trebao. Ja sam 1K. Tačno. Nakit ću koliko si stekan. Sad pravim PC pro 3, fali mi još 5 levela. Volio bi da uspijem to u sljedećem minutu. Bilo bi baš cool. Uspit ćeš, easy. Nema šanse, brate. Double Ors je samo, nije ni XP. Nije nikakav nix. Daš mi Diasa malo, nakidu. Daću ti, nije meni problem. Nego to treba se plati nekom. Daj mi bar 5 Diasa. Molim te budi 8 vein, molim te budi 8 vein. To, ne 5. Fuck. Neću uspjeti ljudi, ladno. To jest, ovo je novi cave, yes. Aj, molim te. Daj mi malo Diasa i daj mi... Fali mi još 15-ina levela, ajde još 15 sekundi imam to da nađem. I onda moram idem gore, znači gledaj sad Klozi kako se penje u Minecraftu, jesi spreman? Penje se kako Klozi jebate. Kakav crni Klozi ne znam tako brzo, iskreno. Sviđaš kako se penje Klozi na UHC-u. Ono, pomoću pickaxe, još imam FE3. U zajeba sam, da. Da, miš mi je malo kineski, kao što vidite. Okej. Ja isto mogu prodat 3 pisa, ali ne mogu sada. Imam prodat 2 bučke, ne tako. Imaš Apple, ja imam 24, Apple 8, 6 geplova, ne spajdere. Koliko imaš geplova?
24, a pojel sam ih 6 na one spajdere. Kako ne znaš da se peš naći? Gledaj, pa gledaj majmune, gledaj. Kako ne znaš da se penješ i... Tri put brže znam da se penje. Pa tri put brže znam. Gledaj ga, gledaj ga, ništa ne znam, gledaj. Failo sam 100 puta. Ništa ne znam pak. Kad ova mama moja dođe ovdje... Ne seri. Budeš li ustro? Ej, došli na surfis i izbjeći temu pozma, čekom da ti došli. Ne seri. Kako ne znaš se penješ, koliko se... Jel mi pokriva korde, kord bloker? Da, da, da. Reci, pa recite mi. Uvijek kad uradim F3. Ne, ne pokriva. A ti smrdiš, bre, klozi. Jednako, rima ne vidi. Ne mogu, rip sam, gotovo. Ovo je tri tim, dva tim fajta lika. Ja moram da zaobiđem ovo. Koliko si jadan? Au. Čuti, klozi. Imam sharp 4 pro 3 piece, nadaj bože nikom da umrem. Ako umreš ti si vlada. Pa umreću, majmune, tri lika su ovde. Yes, bro. Tj. Neću. Yes, imam 20 sekundi, šlinkat će me u korner. Ne, ne, šlinka u korner. Dobro je, bar će na zajedno. Da mi healing, ja imam samo 19 kjetura. Paki. Imam ja 21, džaba. Daj mi jedan. Paka, ne mogu da ti dam jedan, jel ti bitan jedan? Sad je shrink, druže, kritat će nas odmah. Ja, prigaplay. Koji ti je bitan? Gde si titane? Ja smak, ja se dole sa planine, opa. Gde si titane, glup si bre, majmune jedan, majmun. Iza tebe dole, bježi. Glup si, mnogo lik ispo. Aj, fajtej. Šta je Niko, bro? Klinaj samo. Nemoj davde sad, nemoj davde sad. Ne, to je davde. Kako priča ovaj titan. Vidimo, ovo me ubio, ovo me ubio. Ne, ja sam blizu, debilu. Ja sam blizu. Stoj, kjedad. Ne, po ripu. Beži. Pa ko si jadan te? Stoj, kjerip. Pa helpaj mu bre, patko glupa. O jebem ti webcage, da ti jebem. Kurac. Treba mi bre ovaj armor, kako sad? Pro 3 chestplate. Ko nas da igra, mes bolu glupi. E, ne mogu blokove na ove geplove dovest, jebali te. Ljudi, svi zajdite sa streama, a vidite i sami da je pikselizovan stream, znači... Gde si, gde si ti, titane, a su ti bitni geplovi? Serem ti se us... 13, evo ti. Evo ti, koliko sad imaš? 22. Eplova, imam 20 eplova. Daj mi ga. Kako se hajpuje ovaj smrljivac, onaj titanik. Vlada, vlada, vlada. Aj, šuti, klozi. Imam half, ja sam half pro 3, sharp 4. Ja nisam venčio ni jedan buk. Da ti je bre, druže, li ti je dobro? Ja nisam niko nekete. Je li vam dobro? Subscribeujte se brzo. Šta je? Daj mi brzo eplova, gold sam. Nemam gold. Šta se hajpuješ mentolu, 25 geplova imaš, jesi ti šlogiran, vidi ga. Pogledaj ga, šlogirant. Finali prvi fight i odmah se hajpuje. On se hajpo, vidiš da se hajpo. Dođi vamo bre, dođi vamo. A možda to što nisam mogao hitat lika. Da nisam mogao hitat lika. E tako, block use, čekaj. Dođi vamo bre, glupan je jedan smrdljivi. Eno ga lik tamo, no enč. Ne mogu hitat lika bre. Deri ga. Fapsta. Ne mogu hitat toliko. Ajmo na Fapsto. Pa šinka će nas, jebi ga. Ma boli me kurac. Star. Na isti border. Na isti. Pa pusti mu muziku neku. Gle, on je abortiran, on nema team. Volim te, beži plus. Ajde, nećemo ga. Oh my god, ajde dođi. Titane! Gde si ti sad? Titane, rodat će te, brate. Koči ve. Nećemo, glupane, rekao mi je da ga ne diram, zamolio me, glupane, jedan glupi. Budeš li umro, pa jebaću ti sve ono titanicsko, jebem ti, bože to. Od kog, siđi dole, znači ovo ti zadnju kad se da igraš sa mnom, boga mi. Da si abortiran toliko lik, hajde siđi dole, pusti ga kurat. A siđa sam ja pjuče, bro. Onaj pobjeg u pičku mate. Evo ga lik, savršeni zločin. Nakiću! Ja, znači mozda. Ja ne čujem Nakića. Ej. Ne čujem ja titana govnara smrljivog. Ajde zločine, dođi zločinu.
Sad ja svršim. Na zločin. Jao, sam lud. Sad će onda beži, znaš, on je pro UHC balkanski igrač. Moramo naglasiti balkanski. Lozi blokan si, tako da ne znam šta uopšte puštaš za džabe. Jasen ka bloko. Blokanje sada. Za džabe. Molim. Neću ići, ja po ribu streamujem sada. Zajmo se karakiću! Dada me 40 ljudi, ubit ću te. Ping pong ga, ping pong! Uvidi ko je neki si lud! Pričam sa sestrom Mentolu. U pola dva možda mogu, bude mogu. Mentol, jaaa! Dobro! Al tek onda mogu u 22. Dada me 40 ljudi, sad jebem ti sve ja. Dari ga. Buste me. Aj, ispred tebe. Bustaj me bre, glupane jedan! Pa nisam mogao debil, to je onaj glitch kad smo zajedno u istom bloku, to je sam ne vidi nikoga. Pa onda zaostali pa... Krito sam ga pa... Ne zna on to. Kako se uopće gasio tu vodu, neću se. Nećemo stići, ima 20 sekundi. Boli me. Nećemo stići. Naš internet, tebe će boli duo. Pogledaj abortusa mrtvog. Pa umrećeš. Ez, eto. Svinkovno si, ja sam uzak kill. Šta? Korde, pa da, ti si uzak kill, ja imam 0 kill. 500, 300, 500 i 300. Marš bre, ti si mi uzimao bre svaki kill. Koliko? 500, 300, pos. Da. Ja sam 400, 200, ajde. 400, 300. Ajdi šamaraću te bre, sloni se. Dovojte se likovi, klin! Sačekaj bre, sačekaj pacijentu, pacijentski jedan. Si ti retardiran, ne sad ću da ga blokam, boga mi. Znači... Ja sam 400 i 300. Evo tu sam i ja. Gde si ti 400 i 300? Ja sam 400 i 250. Šta si ti klino kao nešto, šta? Gde si? Evo te nakriču, opa! Šole. Pacijentu, boostaj me, pičko! Ja ga katam, ajde. A šta ga kataš, glup si, busaj me. Jebem ti knockback na glupom serveru. Gle šta je za kill, jebem ga usta, smrljiva. Au! Bravo jebote, čudo kill. Jesam. Evo još jedan lik, ajde, raše. Pogledaj, slušaj ga. Slušaj ga, bogati. Pro 3 chestplate, čekaj. Ovo je tim, ovo je tim. Ja sam ovo nemci. Pa nakit ću si glup! Koliko imaš geplova? 24. Ja isto. Dajte nekako si stekan. U podaka, pro 3 pisao. Ja imam 1-2 pisao, pro 3. Ko pro 3 ti je nakit ću? Ajde, makeamo 100-100, makeamo 100-100, makeamo 100-100. Evo ti kao što zlo, ja vidim, opa! Daj, treba mi nova lizalica, mogu ići po lizalicu pa se vratimo. Ne možeš. Ovaj game će biti gotov za koliko otplike, za 20 minuta. Jednog mali! Nećemo njih, samo idi 100-100. Ludi mordi. Šta je ovaj za killove? Snowball, opa! Ti si kancer, brate, ja s tom neću ti imat nikad, boga mi više, eto. Ako budem ikad s tom tim. Sve si zaki... Stavljaj 100-100, debilu! Ču da te rodem da upadneš u vodu. Ez. Namjerno sam to uradio. Dobro, ja sam tebe iz prve pogodio, tebi treba 17 pokušaja. Ajde, majmune, skidaš mi srca. Joo. 2,5 minuta je 100-100, pa za 7,5 minuta je... Clean! Nemoj da cleanaš, bre, kanceru jedan. Ti ste, zbog takvih igrača kao što si ti, samo clean. Je znaš nešto drugo sem cleana? Clean. Evo ga clean! Kasni stream, dosta kasni stream. Ne znam koliko kasni, bolj me kurac. Evo ga Leo. 39. Ajde, subscribeujte se, znam da vas ima da nisi subscribe. Nemam golda, rekao sam ti. 64 redstone, 64 irona, 64 diamonda, 64 irona, 42 irona, 8 stringa. Slušaj ga. Pacijentski onaj narkomančina. Jednog ga, solo. Nije solo. Dukiša neki. I neki tu. Jebu.
Maki evo, će rako ti je lik. Neki ima se abortiran, ti si abortiran. Klino me, ja ga umalo pitu sa dvajsom. Dead sam, ti si glup. Dead sam. Ovo lik ima pr... Ti si glup. Jeba ću ti mamu sad, titane. Evo, boga mi, znači sad si blocked user. Jebem ti mamu, evo glupavu pičku. Ja još puštam da mi dete jebote li da game. Ja idem još za njim ko budala, on tamo uleće u Team of 2, jebote, ovi imaju Sharp 5. Skida mi lik, jebote, 7 srca jednim hitom. Kviko sam, jebote, ko najveći retard. Igram ja sa debilom još u HC. Najgorim, onim glupim. On će još meni da lida game, jebote, dete 13 godine imaće da mi lida game. Ko će da igraš sa mnom, ima da idaš da ja idem. Što i bolje igram i stariji sam i sve. Pičku materinu više. Ti igram 45 minuta da bi on uletao u Team of 2 koji ima full plot 3 sharp 5 i taj Dukiša znam, znači svaki game se stekuje. Boga mi, svaki game se stekuje full plot 4 sharp 5. Za njega znam sigurno i on uleti, ovo što on titan, on je pro u PvP-u, znaš. Umro je za 3 sekunde kad je ušao. Važno da on ide na svakoga koga vidi. Možda naučiš da igraš jebota, ne možda fajtaš svakoga. Možda dobiti još drain na mini meetup od Burrito Donja O, koji ne zna da se kreće. Gledaj kako tryharda, pogledaj. Boruto. Kakav kancer, gledaj kako tryharda. Vidio. Koliko mu je stalo, gledaj ga. Ali umrećeš, umrećeš pacijentu, umrećeš sigurno, imaš sharp 3 iron. Umrećeš, sad ću te boost, mamam, jeba ću ti mamu sad u pizdu. Sad ćemo da imamo ko će igrat kancer sad. Igraću u HC run, možda. Jedan game. Očajan igrač, očajan. Try harda bre, try harda, jedino što zna je da try hardam u Minecraftu. Ez mamu, jebem u pizdu. Evo, takvim likovima poput ovog lika, kapirate, ovo je pacijent koji nikad neće biti više od golda. Možete to da shvatite, ovaj lik nikad neće imati više od gold ranka, kapirate. Takve likove najviše volim da dropam. Koji se znoje, a gold su, kapirate. Nikad neće imati više od toga. Što takvi likovi ne uspevaju, takvi što se samo znoje, a što ne znaju da hodaju. On je mene kao rekto, šta? Debilčina. Samo zada tryharda u Minecraftu i ništa više, a u mailu je sranje i u 1-1 i u svemu. Zato sam ga i ubio, što sam bolji igrač. Imao sam i bolji sword još, nije imao što da traži. Imao je bolji armor triple, gledaj to. A ovaj, ovakve profesionalce tek još više volim, gledajte ovo. Sad ću da ga nađem da mu jebe mamu. Gde? Super 4. Ne nisi. Hoću da ti jebe materija uzim. Sad ću da mu jebe materija, već mu jebe mater. Vidiš. A posebno ako je Balkanac para... Paralizovani koja će da me stream snipe. Pogledajte koji armor on ima. Ne, sad ćemo da igramo na njega. Marko mi kaže, ej, ajde, dođi se dole. Sve je dole. Ajde, ajde, mudanja, dođi. Moram da gubim. Kline nam. Nakiću, rekao ti je onaj jala da dođete dole u room kad ripaš. Dropa sam još sort. Od Martina. Voli me džoka za Martina. Kuraci, kad moram da ragem zbog ove glupe igrice, obrisat ću. User joined your channel. E,
jesi li mene smiješna gleda Nakića kad rejža jevo mamu. Ne vredi, igram sa debilom Titanom, kapiraš? Ali onda neću ništa uraditi. Debilčina glupa. Još igram s njim, ko budala u kredit? Jevo da ušla budala. Što misli da je pro, kapiraš? Ovo, kad se Titan vodi onaj, kak se zove, fight, a ne 10 godina. A ne razumi uopće šta treba. Ne zna, pa ne zna ni šta treba da radi on. Koga god da vidi on fighta, on misli da igra meetup, znaš. Ne UHC. To što neće imat UHC... A što da te rana? A ne igrača. Da, e da, igraću. Igraćemo sad to svi, pa ima na streamu mom pa će doći. Ima nas 40, koliko. Mislim ipak svi famous, aj. Ima dva igrača sa mnom. Naravno, ovaj peder klina, sad ću da mu se okrenem da mu pola porodice jebem. Dari ga bre. Dođi, dođi sad kod mene. Jebem ti ja, man. Koliko ima sati Nakić na meetupu? Ne znam, 60. Ne igram uopšte puno, brate, nego svaki dan igram, to je prva stvar. Svaki dan po sati skupi se, jebi ga. Ne igram sad više ni svaki dan po sati. Ja, gledajte koliko ovaj lik tryharda. Vidite, on je dete čije, znači, koji nema, znači, svetlu, nema svetlu budućnost. Znači, on igra i beži u HC meetupu zato što dobija rape, zato što je nesposoban za život, zato će sad umreti ovde. On će plakat sad, ja mislim da plače sad, a pogledajte, on je gold, kapirate, on nikad neće ništa biti. Klimka Lord, on se zove Lord, jebote. Kapiraš? On nikad neće uspjeti u mini meetupu, ništa. To vam ja potpisujem. Eto, boga mi je. Evo sam, ovo je Valkanac, ona je Luka X. To je on. Ne, mene snajpa, ja govorim. Ajme ti je tryharderske vode kad ti postavi. Ma beži u kurac, pre, jebem tigricu. Evo vidi, lik me targetuje dok nemam helmet. A ovo je Balkanac koji mi je 55 puta tražio sliku. Gle, Tony Ez. Gle, on me sad targetuje. Jao, kakav rape! Nije šesan lik. Beži bre, sinku, kurac. Ne ti, ne ti. Toga ti napadaš. No, došla drugi. Gle, evo, pogledajte abortirano dete. Bolje da su ga abortirali. Uuu, ga bi stroje Nakić. I ubit će me na kraju što je sveti. Da, ubit će me. Lo. Jel moguće bre, jedan tepih lave ostane i on je sad... On je sad jak, vidite, on mene juri, ej. Ko da je on mene rejpo jebote, a ne ja njega. Gle, znači sad da ga boost, sad ću ja da igram ko pička. Gle, on backstaba Balkanca koji... A, ne, ja kancer vode. Ko je to ušao? Neki buddy. Karex. Nakis tamo 8 za Foxline, dobio sam 15. Šta da uzmem? Kako me ovaj kancer ubije, jebem mu. Nakić, što te brinu za Nakić? Što beži sada ovaj? Alo Nakić, što ti meni kakvi zeteš? Ma zajebam se, druže. Gde će senior mod hakova, ti si bolestan. Jebote, pa ajde da sam u HC-u umro pa da shvatim, da normalno shvatiš. Kako zeteo sam te, druže, u prektisu? Nakić. Gde je hid... Nakić. Pazite, ovaj debil će me... Ja pitam za Ruitex. Ma znam, pa prektis. Ruitex u prektis. O me ti pričam. Kako me nervira kad rage-am i gleda me 40 ljudi. To me najviše iznervira. Onako kako far chat na deadline client. OJ SI BOLESTAN! Šta radi ti? Far chat na deadline client. Sad ću da te bow spamam, jebaću ti majku Milu. Pa napišeš tamo fast. Opa! Ne, nema ti toga, ne ja ti toga. Ima bolan. Znam da radi moj imidžet, ono piću. Čekaj, ajte samo da stacujemo. Da stacujemo ovog lika. Pogledajte li koliko je njemu stalo. Nikt, samo da znate otprilike. S kakvom je ja debilčinom igram. Evo, lik je 1837 platinum. Nikad neće biti moj rank. Eto. Znači, za svakog lika ovde koji igra protiv mene, i kad vidim kako igra, mogu da vam kažem da li će ikad biti blizu mom ranku. Nikad neće. Aj, kada ćeš ulazi u HCR? Ovaj frajer nikad neće biti ni blizu. Ovdje gdje sam ja stigao u mini meetup.
Emerald sam ja, nema to veze, kapiraš? Nikad neće imat ni vinova, ni ništa kao ja, zašto ja ne tryhardam toliko. A vidite, on je kvito server više, sramota ga bilo od samog svog tryharda. Koliko gleda ljudi ovaj rage? 33. Kao što vidite, 33 me gleda dok rage-am, a dok winam gleda me 20. Tako da daj mi levele, daj levele. Znaš kako dobro, pametno, come on. Ti si profesionalac, Arexa, to znam, još od uvijek. Skamer, profesionalan. Počeo se igrati na Bedline Client. Znači, nemam še kako si. Pola Balkana. Jel moguće da nećete mi daje XP boc? Evo, sad sam dead od ovog lika, bukvalno, ako mi ne bude dao XP. A ti pola Balkana imate zdrobi i malo. Zdaj se. Paš li dati ili nećeš dati? Nema šta. Ne daš. Kaj pička. Ajde, poderi ga, brate. Imam 94 na čast pa i to. Upadaću ga u kurcu. Ajde, idemo. Pozdrav za Renato King 275. Gde, zašto svetaš, druže? Koliko si puta geplo? Ali ga destroje nas. A destrojao sam ga kurac kad lik 17 puta geplo. Tog. Aj, Kari, pa reći da... Decam, decam, decam. Reći koji mitav da uđeš, kad dolaziš. Nemoj da ga rašta, kurac, kriti ga kad on toliko tebe hard. Kako me nervira kad me neko harda, baš me to nervira. Moram staviti pro 2. Zaboravit ću. Al try harda, zašto try harda toliko? Dobro, ovaj lik je dobar, ajde, znam Balkanac je pa ono, želi da me ubiju stream, ali sve jedno. Zašto bi neko toliko tryhardo baš ovo? Ah, brate. Koji je nam? Ne, izrvio sam se mnogo na UHC-u sada, znači da si vidio ti Nixone, nisi ti vidio to. Dobre, jebote dnevnik. Nisi vidio koliko sam se iznervio na UHC-u, zato što mi Titan lida game i odleti u dva team koji je full pro 4-5 na double orsu u 30 nekoj minuti, ne znam nija kako. To mi nije jasno, eto, zato sam se iznervirao. Kako si iznervirao? Koga jebe i mi mrsu pičku mati? Loš. Idemo na UHC run, ljudi, da igramo. Dođite svi sa streama. Dođite svi sa streama na UHC run 053, igramo. Dođite svi, kao što vidite, ja sam izašao s Badline-a, a bio sam na Badline-u. Dobro jebote, ne više ustati. Slušaj ovog, bre. Dorčolac sam. Kažete lik, target. Izvini za... Nakću. Pa dobro. Znam ja tog lika. Taj lik se zajebava, nadam se. Ako ništa drugo. Koliko ljudi gleda? 35. Veliki pozdrav za sve vas koji streamujete. Koji streamujete. Koji gledate stream. Subscribeujte se na kanal ako još to niste uradili za... Mnogo streamova. Ovo je posljednji stream. Zašto igraš te shit scenario se? Boga mi, evo više ako budem nekad igrao na Ruiteksu i to, da nikad više neću igrati, eto, ako bude triple ors, triple XP. Ti se umijenjaš, kažeš prvo, neću streamat, neću... Ne, rekao sam da neću streamat, zašto... Pazi likove, da to ti nisam rekao. Znam, rekao sam, nisi ti teli... Nisu mi teli skater timera prvih 5 minuta, nisu mu teli dati bukove, ja spamam da bi imao normalno bukova kao što svi imaju, i oni me mutaju na 2 sata. Da znam, retardiran, sam me ne banaju na OSS. Kuraz, likovi su glupi zato što je stano da se u cave-u može naći diamondi na 25. levelu. A bana, ovo je Lahvi, a za X-Rain su ga sestal na tišta. Lahvi, druže, Lahvi, može otac biti svima, jebate. I onda mi dođe frekvenci kid koji je kapiraš pola godine u community-u i dođe i kaže Lahvi je shitter. Lahvi je vinao Badline UHC dok se on brčko ko ćaleta u mudima, onako dok je još bio... Hođe da luka frekvenci, je, frekvenci. Leafy je pred bio dobar, sad je shitter. Sad ću doći. Sad pričas random, a neki tamo igraju. Zato što nije bio, zato što je prestao da igra Minecraft. Naravno. Oni s Nedox kad su vinali još Badline, druže, pola Balkana nije ni znalo što je Badline. Kad si igrao Reddit, pola Balkanaca nije igrao UFC, tek sad kad je Sekmaj došao, kad si igrao Reddit prije. A beži bre, koji?
Ja iskreno, ja sam za Reddit saznao Dorle, brate, on je meni to pokazao. Dao, Dorle, ja sam isto. Kad je Nedox streamo, kad si bio 2 piece. Nedox, ma, Nedox je streamo, druže, 2016. Nedox je igrao 2015. Badline UHC kad pola, kad 90% Balkana nije imalo ni premium, jebate. I sad mnogi na Balkanu nemaju premium. Sad imam 50 akaunta. Nedox je imao Badline win, jebate. Pola Balkana nije znalo što je UHC. Koji bre, pola Balkana tad gledalo Serbijana, jebate, dok je ovaj imao Badline win. Oooo, Skyblock, znali. Vidio, ovo s 10 igrača starta, jebem ti sunce. Ajde, ujoinajte. Nepopularz. Kao što vidiš, idi pogledaj mi stream na kanalu. Šeraj se po Dorčelu, ima dosta stanovnika. Vidješ šta, kad Redcard ima... Ajde, ovaj, ko mi je ono editao prošli put stream, ovaj... Da mi sad stavi ono plavo. Ko je ovo Bosančero, sto ti je Tarex. You need a hero, to ti je on. O, ko mi je editao onako one plave kružiće, stavi nek... Da, ajde, stavi mi You Need a Hero, stavi mi onaj... Stavi mi plave one kružiće i kao sweating UHC run on Badline. Ako dođe Toggle for win, nećemo igrati game logično, pošto je taj lik... Evo sad ćemo da ima... Ko šta ima protiv Dorčola, jebe me moca... Nije valjda Walker i da živiš na Dorčolu. Napiši ako živiš na Dorčolu. Walker i... Živiš na Dor... Ne seri da ovaj Walker žive na Dorčolu. Šta ti je to? Šta ti je to? Ja, slušaj ovog sad. Joj, ovaj. To čokolada, rekao. Se jede to? Ooooo. Se ne jede. Ne živim, ali sam grobar, pa dobro. To ti isto. Koliko sam jadan. Najjadniji sam ćevap. Najjadniji sam ćevap. Koji ti je FOV? 76. Dinamik. Što tebi donacije nisu na streamu? A neko mi ne bi donirao, ko bi mi donirao, samo ovaj profesionalac. Pa možda, ne znam, ne znam kako se to radi uopšte, iskreno. Pa rec, Jasko je tvoj, jasni. Jasko je jadan, Jasko će da mi traži 5 dolara PayPal za to, on sve radi za pare, boga mi. Taj više ne bi stream, taj će uskoro početi, taj će uskoro početi i na Badlineu da traži za pare da streamuje. Taj će tražiti i Badline da ga plaće za streamove, uskoro. UHC. Zvaće ga jebote Archibot da streamu UHC, on će reći how much money. Odo Balkan Grounderu, vidim gdje smo donacije. Da će nam pisat. 32 gleda, ali to je stvarno dobro što me toko gleda onako konstantno, baš puno ljudi, tako da. Odlično. Sad će da gledate kako se nerviram UHC ranu. Malo prije ste gledali kako se nervirao u... UHC, evo sad gledajte kako se nerviram UHC rano. Unblockat ću ja Titana sigurno, nego to je bio samo izliv nervoze koji nisam mogao tada izbjegnem. Nervira me kad me tako neko dete kapirate da mi lida game na UHC-u, to me mnogo nervira. Ne veze što je dete, nego zašto je ono neiskusno igra, mnogo neiskusno, ne, vidi se odmah da neiskusno igra. Lik je poleteo u tim koji je bio full pro 4-5, onaj Dukiša retardirani koji verovatno X-Ray-a. Dođe i namaj na svaki game full pro 4-5. Ja, druže, bio Half Prot 3, pazi, Double Ors, jesi mi gledao stream Tarekse? Nisam gledao cijeli, gledao sam... Double Ors, izmajnali mi jedan piece Prot 3 obojice i Sharp 4 i otišli na border i, mislim, corner shrinkalo nas obojicu, znaš, i mi tu ubili jedan team, ja uzao drugi piece Prot 3 i mi otišli na 0-0, a pritom Titan, debil, koga god da vidi, on fajta, znaš, on mora da uzme bar jedan hit, pacijent. I, znači... I brate, tako naletimo mi na neke malo ozbiljnije likove, znaš, na onog Dukišu i još neki lik. Oni bili full pro 4-5, jebi ga, znaš. Ovaj Dukiša kad me zviznuo, vratio me u inkubator. Jedno me udario s kontom, ja otišao 3,5 srca down. Jebi ga, izginuli. I iznervirao me, a Titan je naravno bio 20 blokova ispred mene, kapiraš? I on je uletao u njih dvojicu kao budalo u kredit. Tako je uletao Titan. I naravno da smo umrli. Jako nagču dnevnik. Došto se svi otišli sada sa streama. Neću ja flamat više, ja sam sad malo sad iznervirao. To je logično. Kao se vi se da ne biste iznervirali šta. Jedan lik kaže što su svi. Abortirani Titan. Nije otišlo jedan, otišlo je 10 likova. Ne znam zašto, kada se nešto... Nije 10, otišlo je, sad je došlo opet nazad. Možda im je zalagalo par i prešao. Kad budem imao jedan kaj subova, bit će mi dosta 50 gledalci, iskreno bit ću zadovoljen s 50, baš dobro. Pa neko nema ni 10, ali... Da, brate, ja ću biti zadovoljen sa 50, iskreno.
Imaš... Kad već imam 35, ja sam sa 50 ekstra. Ma i sa 30 dosta da me gleda, kapirat. Sapiri imao po 60, ali tipa, imao je, ne, on imao 80-90, ali kad je ostao tek na Second Life u Final Fightu, ali mi više, mi sigurno nećemo tako ostati, pošto nema više tog servera. Tako da, eto. Hvala. Hvala kome? Hvala. Hvala hati. Hvala. Hvala hati. Ovaj stream će imati puno pregleda, puno pregleda, ne. Ovaj stream ću da streamujem tipa još 1 sat, najmanje. Da bi imao 1k pregleda, mislim da će imati. Ovaj stream, ja mislim da će imati onda 1k, ako budem streamao još 1 sat i ako ostane ovoliko gledalaca, mislim da hoće. Ne znam kako se računaju tu pregledi, ali ono tipa, bitno ti je samo da streamao još dugo i to je to. Ja sam streamao juče stream 3 sata i nešto, i imao je 1000 i nešto pregleda, eto. Ne, nije, čuo imao je 1000 i nešto, nije imao 1000 i nešto, ali imao je 500 i nešto, 600. I sad danas je dobio još nove preglede, pošto one su gledali na... tamo na listi videa je sada. Ali imao sam tada po tipa po 15 gledalaca, a sad imam 30 gledalaca, tako da može da budem ali 1k. Ne znam koliko streamujem, streamujem, sad ću vam reći. Sat je 37, pa da, već dosta streamujem, jebote. Jebim ti majku. Ajde Tarekse, nemoj, to jest nemoj sad streamujem, nemoj. Dobro. Mislio sam da ovaj, za 500 subova. Koliko imaš subova, koliko fališ da sam se release? Ne, ma nemam pojma, 14. Ajde subscribeujte se, znam da vas ima koji niste subovani, znači šta vam teško, 3 sekunde, meni to puno znači. A što te mi neško, ti ne da subaš svi? Šta? Ništa. Što me, ba da, po meni je lakše da subam njih sve nego... nego oni sube. Kao što vidite, ja ne razmišljam u HC ranu, 5 minut nisam ušao u cave, imam 4 apple-a. Idemo sa 4 apple-a, ljudi. Znate. Znači... bra, nakšu. Sa 4 apple-a idem u cave. Budem li nešto uradio, ja sam bog otac. Znaš si sa 4 apple-a. Znači, to će biti all-in-anja. Ne sam ni srce izgubit, znači, sad sve. To je sija healing, ovako nikom ne specijalo. Jo, x-ray apple-a na jeci ranu, kog sam ja prop. X-ray još nuhat se rano. Kako je budalo ovi Tarek. Zato mi je Tarek zbadio. Znamo li u lavu dopadne? Profesionala. Pa nekad mi do sada dražio čažike. Da, teško je naći diamond ovdje. Pa ima 4 diamond ima, a ošao sam u drugoj minuti. 4 dijesa imaš, druže. U drugoj minuti imaš 4 dijesa s teksu. Samo. Da. Ne seri. Ti si genijalac, kako? Kako 4? Pa šta? To je malo, to je malo. Uda još skamat, ne dam se više gledat moj. Evo, evo, pardon, 6. Ne, imam 20. Kako 20, nemoj da lažeš. Ne znam, evo, evo imam još, dajmo da sam još. E, ja full DNG. Ja sam Foxla, ljudi. Pozdani Foxla. Znači, znak će mi u rumu Foxla i tako da... da, da, Foxla. Ja sam već iz majnog jeplove, nisam još. Još 3 vein golda. Imam pickaxe i 39. Koliko? Ti ne možeš izmanjati gameplay, imaš izmanjati gold. Pickaxe 39. Glupi Martin. Šta me hitalo? Ljudi, ja imam sharp 3, a full iron mogu ovdje ubit neko. Aha, skele. Jedini način da nas neko fajta da ne budemo full dia, pošto ako budem bio full dia, svi će bežat od mene. Tako da bolje da ja, bolje da ja izmanjam 3 pisa, bez leggingsa ili bez helmeta, svi će me fajtat odmah, čime vide. Tako su i veće šanse da ubijem lik. Evo vidite, sad ljudi, kad nemam apple-ove, našao sam golda, tonu golda, znači tona golda, tonu golda. Gdje da gram, na koji se imaš? Gdje sam bolj, Alex, si stigao do 500 zubova. Ne, ne, ne. Šta? Ne. Mol da pojedem apple. Kako si bukova skupio, nek ću? 25. Ništa neću enchant od toga. Ja 18. Kako bi mi se upravo pasio stream dao flower power. Uvijek, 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 uvijek. Tarek's god. A ne, realno, to su onog. A daj, ko mi je krči više? A on lupi slepcu. Više, jala, ako me rabike. Pa ljudi.
koga je bre, sere mu se usta. Ok, imam sword, ali ne znam kako nemam više. Treba mi. Ne kupim više gold, sad samo idem po DS. Jebim ti dijete, hakersku, baba čani dana. Ajmo, subscribeujte se, znam da vas ima sigurno, znači 34 gleda opet, kao što vidite. Atraktivni streamovi dobre, svaki dan. Dobre, da nisam full prš debio. Koliko si ti propustio Diamonda? Možda, možda i ne. Ne znam. Što se... Ma ne znam, ljudi, igramo mi ovo iz prdnje. To je meni bitno da se vi zabavljate. Koga jebe ostalo. Oh my god, ja sam ja glup. Rek se, Steam the fucking legend. Yes, bro. Yes, bro. Man. Dok sam ja propustio da me da, ajmo da imamo desno, propustio da me da, ovde sam bio. Prilači me da majnam ovaj gold, jebat. Nešto mi govori da moram da uzem gold. Znaš, još ima teplo, ajde što se to govori. Lik da bi je bano sve fajta. Kako sam laki. A što ti ne koristiš Badline Clan, retarded, neko lika? Denč. Denč. Čuj ovo, Enčo, sam 18 bukova, dobije jedan šarp, jedan prot. Ne, sorry. Ajde, molim te, daj mi sreće, bože, gde su mi sad drugi pisovi, nisam ih ni kraftao. Ovo je sjajno. Ok, imao sam sreće s pisovima, ljudi. Ali treba li neki buk, Enčo. Sharpness, protection, power i efficiency na jednom buku. Oh, yes. Dobio sam lucky bukove, brate, poprilično. A, bloga tebi. Poprilično lucky bukove. Mi dobar FPS. Sali mi jedan buk. Kako mi je smooth Minecraft, stavio sam ne shadere. Jer ne animacije. Mi nije smooth, nije. Uff, kako mi nije smooth. Uuuu. Odo kupit rank na pod pipiju. Stool, touch. Tarek, si razočaran u svoj život. Jel možeš pijan da preboliš barem? Minecraft. Jer ona bila mi je sve, da te ma pam pam. Samo pijan mogu da prebolim ove noći lude i sudnjinu zlu. Kada upravo je Dario da si talentovan za pevanje. Ali što da uzmem, koji rank da uzmem, ne znam, koji on da uzmem rank. Da li uzmem VIP ili star? Ne znam, VIP. VIP treba će mi još za anban, potrošit ću sve, a neđa potrošit. 8, 9, 10, samo pijan može, Tarex da preboli. Pogledajte vi ovaj buk. Ovo skrinajte. Ovo ćemo da stavimo za... Tarex, je li ona ti bila sve? Yes. Ti bila sve? Iskreno. Da. Nakiću! Molim. Jasko! A gdje si? Skamuo sam Jasko. Gdje si jebim te, tu se ne vidim. Što to govoriš? Luka, skamuo sam 15 imam, dođi dole, molim te na minutu. Da, svaka čast. Hajde uđi gore da ti nešto kažem. Naki! Samo da ti nešto kažem. Molim. Što ti sereš? Što ti sereš po svojim mama? Da je... Jesi lakvi nije nešto, realno, hak je žit. Ti si glup. Mnogo si glup. Druže, mnogo si glup. Ali sačekaj, ja kažem za sadašnje stanje, ja ne govorim prije. On je prije vjerovatno bio dobar. I ne zanima me, ja sam prije igrao klan borove. A dobro, ja sam pričao iz prdnje to ljudi. On ti je prije igrao da. Ljudi, ja vrlo opušteno sada.
Tako da znaš. Pa što sam ti toliko istrigerao ovaj jebot, ako znaš da nije tako. Pa triggeraš bre, pa triggeraš... Ako znaš da nije tako, što si se istrigerao? Znači... Volim ju Jasmine, šta? Ašišta. Šta? Stvarno? Kako? Si ružan ko paca. Pa nisam ružan od tebe. Kako se šiša Jasmine, bogati? Alah. Obrio se sa strane i gore osobe oko četkona. Kako? Obrio sa strana, napravio onako kao onu crticu i vam ide ovako samo kosa ko četka, ono. Ko četka? Bože je, bože, kako se ti šišaš. Naci down! Nadam se da ne izgledaš ko pacov. Pa nije da nego reći već ga chill. Misliš? Kako si glup! A da, da, zajebao sam se. Nisam dobar. Da viš ti kako sam se ja šišao pa neki dan. Pitaj Jockit, ja znam koliko cokina. Ko tebe mater? Izmir, ko tebe mater? Evo, koliko me ljudi gleda, ajde molim tuđi i reci. Reci čovjek. Ja da streamuješ? Ti si gori... 41 korisnik gleda, najbolji sam streamer bre, kakav Jasmin ljudi. Reci ja sam bolji od Jasmina 13 puta, sad ću dođu. Ti si gori od onog sapira, jebo ti ja mater. Kak ću, kak ste kon? Ovo vidi ovog jalala što me psuje, a? Da ja, sam ti šta psovo ja? 40 ljudi trenutno gleda! Kao što vidite! Ja ti nisam ništa krivo reka što bi tebe uvridilo. Ne, sam se napisao, ali nisi najbolji niti ćeš ikad biti nešto da... Nisam, rekao sam da nisi da nauči još gubit. Lepo ti rekao. A čekaj, a šta te je to boli kurac? To mene ne boli kurac, ali si ti javno se snimaš. Jel smijem ja tebi gubit? Dragi. Lepo ti rekao lik, boga mi. Iskreno ne smiješ, iskreno. Šta tebe zanima što ja rage-ave, to mora bol kurac. To ne moram, ali šta ne bi napisao. Ajde, nemoj da smarate se, svađate bre ovdje na ovom streamu. Malo pre je bilo 41 čovjek gledao. Ali kako si dobio dropinu na Rvitexu? Ja cijelo vrijeme... Dropinu na... Sine moj, ja bi tebe ubio da mi nije na liko dozgo krita, na jem tapale. Ali slušaj evo, ali prije nas ispod jadane. Znači, cijelo vrijeme, znači pored mene stojiš dok sam ono, obučen bio. Ja skinuo boost da ih remake-am se mi počeo kritat. Da. Pa, da. Kako si retardiran. I onda sam te ubio. Nisam ja retardiran. Uhu, još sreće, vam ubijem lik zva srca. Jem tapale, jer me dozgo krita. Dva puta dva bloku stojimo. Jaš me ono dozgo krita. Ali to je tipši Balkanac. Kritaš me. A 10 minuta prije toga sve opre mene. Pa namjerno sam te, jer si ime rekao u streamu da sam retardiran. Pa jesu retardiran. Ma jes, daš sam. Nisam. Znaš kako? Nisam ikad imao... Neću sada, ne mogu sada. I frame, ja napiš nešto kao... Nauči nešto da igraš... Šta? Ne, ne, ovo je stari. Nemam pojma, ja što tako napišem. Šta? Ono odjednom jebote. Ajde pre, nemoj... Samo ti jedeš. Moram biti AFK zato što imam retardiranu sestru koja treba da umre sutra. Kako si ja, evo, boga mi ti imaš abort. Druža, nemoj da seraš, ništa ne znaš, tako da ćuti bolje. Šta li sam treba da umri? Ništa, druža, dati sam te kući, ide malo da se odmanim, ajde, čao. Buddy disconnected from your channel. Jak čubio sam sa lika jednoga. Kak ste, Kovan? Šta Jasmine ti seraš, ajde reci mi sad. Lepo u lice. Šta je Jasko? Jesam ja u roomu još uvijek s njim, bog zna. Nije, on još are kada mora ići. Kad je bokir. Zašto nešto sam se jel. Kako ste jako van? Pro 3 piece, sharp 3. Ovo. Ti? Ma, full pro 23. Pa dobro. Jes nisam, fali mi helmet. Ja idem sad u cave. Ali ja imam jedan... Nisam uzao nijedan kill nisam uzao. Jebote. Ja uvijek crash, a noj, ako tražim killove. Ja jebote kad se svi zavuku u cave-ove, treba da... Znaš što treba da stavio, da ne može da se cave-a u... Da. Kad teleport. Znam. Kako si stekao, tako igraš. Levele dobijaš dovoljno.
Ja ovoga. Evo te naću. Trojnju drva jebat, otac. Dušan silni. Juo, kako je ovaj stekovan? Hoće li bežat ili neće? Full pre dva, tri pis, neće ubiši ga. Evo vidite šta je Balkanac. Nemoj bežat, molim. Jedno i pol ja sam. Šta četiri dija? What, već, dobar si. Pa ne, ubio sam lik manjim to. Aha. Sad idem u cave. Dobio sam mnogo šarpi prodvukova, sad idem u cave. Ovdje samo jedan level iz mine, se zaješ četiri. Probaj mi odavde apple-ovi zajeba srce. Fuck, tri je još dva. Ja ben ti bek s tebom, lik. To. A evo, drapa, ne? Ne, sorry. A ubio sam ga. To jest... No, jel ti ozbiljno misliš da hakujem? Ko to misli? Ko je to rekao? Ne znam, mislio sam iskreno delno s predanacija što sam na streamu rekao, ali... Kad sam ja rekao to na streamu? Ano, kad smo igrali Valix, ono... Zajebanci, ono... Ma da... Joj... Ja da stvarno mislim da hakuješ. Pa ne znam, ali znaš kako meni sve se zrbe da hakujem. A igra onako uvijek na Bedlam Clientu, nikak haka nisam imao, već čima. Ovaj lik me stakao, brat. Poprilično. 1, 2, 3, 5, 6 šarbuka, pazite. Znači da mi fale još 2. Da se istekaju full pre 3, da li? A ja. 2 šarbuka mi treba. Ima čar 5. A jebao te. Valjda ne znam. Aj, molim te, samo što predi da mi prot. Jebao prot. To je strani mi prot, da. Zašto se ovako, ova mi je najgore. Počeo sam se poleđao. Niko ne ide na surf. Jedan ga lik. Aleksandar ili... Ajde, Sharp, jebem u mater. Gle ovo. Jo, pa gdje je ta lik? A jeboj, projectile booti se. Drop apple-ove, sad moram sve pokupit nazad. Ne, izjebao sam se. Ne, ne mogu ja napraviti čar 5, tako ja sam takav čovjek. Jednostavno, ne mogu napraviti čar 5 i ne mogu. Ne da mi se. Gledajte ovo. Gdje god da krenem border shrinka, naravno ja sam u korneru. Kapirate. Ajde spajamo ove sharp bookove pošto. Jao, lika. Treba mi 2 sharp booka, mogu li da ih dobijem od 12 bookova? Evo ga, border, ja moram na ovog lika. Imam 8,5 minuta. Za sharp 5. O jebem ti koordinatu. Moram oli na ovoga lika. Da je prestekovano. Da ću smanjit da neće nikad. To. Tako. Dva pisa pro 3. Ti. Evo sharp 5. A to palo me gore, nisam sve stigao pokupi. O jebote. I bukove, mogu li imati sharp 5 jedan game samo? Ne! Šta, ja ne? Fuck! Pa dobro, ne govorim tebi ništa. Pazi, imam sad šansu. Za sharp 5. Ovo ću prvo da spojim ova dva sharpa. Sad imam 3 sharp 2.
Treba mi dva šarbuka. Pitam ja zašto si jadan, ja on gepla na mene išao se fajta normalno. Ništa od šar petica, nema šanse. Mogu dobijem šarbuka. Au, brate, najjaka si tekla. Imao sam 17. 17 sam imao bukova i ne mogu da dobijem dva šarpnosa od 17 bukova. Jebote, kad ne mogu dobiti dva šarpa od 17 bukova. Prot. Važda ću imati 3 prot 4 pisa. Šarp 5 ne mogu da imam. Pogledaj, power. Efficiency, koji ćeš mi kurac? Efficiency, marš po pičku. Na šta moram spajati, efficiency? Efficiency sharpness moram spajati, bože pravde. Ne znam koliko to ni košta. Napravit ću sharp 5 i posle toga ću... Jo, pa gde su ovi? Posle toga izdom džoku sad moram, kao i uvijek. Da ja uvijek moram popši ovako jer... Najlošiji je stekovan. A ima najviše kilova. Ko? Ja, ma 4 kila ja imam najviše. Eno ga lik. Ultra. O, frame drop! Ne! O jebote! Kako brzo ide ovaj border! Ja, ovaj lik je prestekovan, nemo ništa, ne mogu. Ali si ga drapa. Šest. Šest džoki moji ću da skupim. A nemoj bježa, molim te. Eno ga još jedan lije. Devet. Vidi retarda, sad iđe na mene. Abortus. Kaže daj heala. Ajde spustite se leveli više. Vidio, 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 daće mu heal. Imaju. Da. Ali ova ja ću ubio ga tini lovu, ali še steka van. Da, ti imaju ovi likovi. Joj, ljudi, ljudi moji. Dok sam ja došao ovom u HCR-an. Pravim sharp peticu, a imam efficiency book. Ultra helpe ću ti. Zijavo! Kako ti imaju? A ja rejpam ovoga green ovula. Dajte heala. Koliko treba level za sharp 5? Ne znam, a sa sardovima ili? Ne, sa bukom. Sharp 4, sharp 4 buk, to ne znam. To nikad nisam napravio. Aha, sharp 4, sharp 4 buk, to ti je... Mislim... Čekaj, 7... 9 ili 10. Evo NBA playera. Tako ljudi, sad se lakše diše. A da, ne mogu ovaj... Tako se bježi, samo roda bježi. Sad ću da ih pobijem, sve ću ih pobiti. Sve ću ih pobiti, eto, boga mi. Ako ti umreš, sve ću ih pobiti. E, ubio sam ovoga. Mislim, svejedno ću ih pobiti sve, ali... Ono. Kako god. Ajde ultra djebiti. Lik dođe, ne healinga. Ultra, sad će ultra da dođe. Jel te ultra dira? Vidje ovo retar, ovo nije, ovo NBA player, svi na mene idu. Ne ne ne, sad ćeš da vidiš. Ovo NBA player, ultra tu nešto. Full pro 3, garant. Sad ću ja da dođem. Sad ću ja da njemu doći. Daj pa ti imaju, jebe mu. Ne mogu ja doći još, ja sam mnogo, mnogo nisko. Kako likovi ti imaju? Decan. A ne moraš kad ti imaju svaki put. Da li mi je zabagovao Minecraft? Pro 3 imam, da. Jo, da li ću klikat ovo? Ne, ti imaju! Došao ovaj helpa mu! Ultra došao helpat mu! Kako obius? Aj molim te, izađi! A de san? Kako letnici ti imaju? I onda da ne ređa, aj upet. Dođu dvojica u kejvu, oba dvojica me kritaju, ne mogu im prići. Ultra na jedno srce, ovaj... U kejvu?
Ma u kevu, u kevu nakon, 56 razina, di već. Kakvi bolesnici! Taj ultra mi je iznad glave, sad ću da mu jebe materija u usta. Aj, molim te, ga ubij. Budala, imam sharp 5. Nije imao healinga lika, ja sam imao još 10. Sjeri da imao, da nije imao healinga. Nije imao healinga, pa vidiš da je molio healing od sviju. Sad ću ono morati. Primiće, jel to pravi ultra onaj? Mislim da nije. Nadam se da nije. Ne, joj, ne sam mora radit. Sjevat mater, ja usta. Dođi, pa dođi sa tati! Dođi tati, pičko jedna. Evo, već timaju na mene. Timaju, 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 da. Pa da, znam. Odakle ti muda, druže? Ne znam igra, ne znam igra. Ni ja, ni drugi. Ovaj umro. Dugo je živeo. Sad će i ovaj da umre vrlo brzo. Hajde doći. Oš meni mita pa kad završiš. Neće ni heala. Džaba Balkanci, džaba strudite. Imam sharp 5. Al glupi lik neće shvatiti da ne može ništa. Hoćeš li shvatiti debilu da ne možeš ništa? Vino sam. Bra, gg. 45 me gleda, ajde subscribeujte se na kanal. 41. A igramo UHC run, pošto svi žele UHC run, tako da eto. Pa šmape? Naravno, 41 me gleda. Ajde igramo još UHC rana. Ajde dođite na server, subscribeujte se da stignemo što pre do 800, znam da vas ima. Subscribeujte se da stignemo. Pozdrav se sve Nakićeve fanove. Jel gledaš stream? Evo, sine moje, Nakiću. Gledam se preko telefona u školi, ne znam neće. Nakiću, tu Ivana ćemo ovoga ultru. Ako bude, ima se videli. Evo Livo, Livo lik. Ko je Livo? Gledao sam te, gledao sam tri škole. Iz škole si me gledao. Ajde, znam da vas ima, 46, ovo je rekord ljudi za sad, nikad me nije gledalo ovoliko, ajmo do 50 gledalaca. To je zbog mene. Evo ga, League Tibor, best EU nosi moj skin. Ljudi, ovo je moj official skin, pošto znam da je od Krugera, evo iskreno, sad ću vam reći dok ste tu. Znači, od Krugera je onaj plavi običan, pošto prvo je bio onaj običan Donald Duck skin. I onda je on stavio onaj plavi. Ali ja sam slučajno nešto u paint.net kliknuo neko dugme i ovo je poslalo zlatno delo. Boga mi, nemam pojma, evo, da sad treba opet da ga napravim, ne bi mogao. Ali, ono. Baš dobro, baš dobro je ispao slik, tako da eto, jest Krugerov skin, ali ovo je moj official, pošto niko nema ovakvu boju, kao što ja imam. Tako da, eto vidiš, ovakav zlata nema niko, ne znam kako sam ga napravio uopšte. Kliknuo nešto, kliknuo tamo nešto, neku sepiju, tako nešto. Čuo sam. I on, brate, se samo boja, znači doći će što pre da napunimo ovaj game. Ne, pa ne znam, ima 7 igrača taj game u kom sam ja, tako da eto, ono da znate, i ovaj tekstura se release-a na 800 subova, tako da, subscribeujte se na kanal ako još... Evo ga šlaba, Jaino. Kako mi se brzo puni i prazni stream, jeba, sad sam imao 34, na Countless. Da. Znam njega, on je igrao na ovom, kako se zove, na Ultri, iz Rebovi Highlights-a znam, tog lika. Znači, uglavnom... Buddy joined your channel. Ko je to? Jel to Jasmin, jel to Frequency, jel to Tarex, jel to Jole, jel to Closey, ko je? Jel se gledam me Tita Max 4. Sapirko, pa da, Sapirko. Sapirko, ovaj, znaš kako me gleda ljudi sada? Sapiri. Pa kje? Ej. Zašto si jadan? Neću igrat na Archeru, sigurno game. Ne čujemo te, Sapiri. Inače, ljudi, imate, kako zove, moj Instagram, vojo21, sa 3o, daću nekom premium, pa eto, zapratite. Jel me čujete? Ne čujemo te, Sapiri. Ne čujemo te, Sapiri, pa rekao sam mu ja već. Vojo. Čekaj, mi se vide, da mi se vide korde kad...
Jel igraš ovo sanje? Drugi room, Laura. Kad brzo. Uđemo F3. Teži neki drugi room, brzo. User left your channel. Da, vidim. Ovog Nasusa, jebeni. Znaki ću. Vidim i se. To ne povećaš bitrate. Ne mogu. Fajne. Internet ili? Tako. Malo sam povećao sa sličicu. Tako, malo sam povećao. Volpe. Mi se sad vide koarde. Da vidim. U, odlično, ne vide mi se koarde. Malo pre su mi se isto malo videle, ali ono, ajde ovaj, joinajte game. Recer nas i dao, ajde čao tomu Recer. Jasko, znaš koliko, gledam me sa 46, jebote. A gledam ti stream, nemoj smarat. Znam da gledaš stream, čitam komentare. Šalim se, ne mogu da pročitam, svi su mi puno komentara imam, pa ne mogu stići. A ja ima se, dva komentara po sekundi, mršiš tamo. Pa i to je puno. Es kurac. Po minuću pa sekundi. Znaš da si ubacio stvari od one teksture za 500 suba, Nakić Meša bolje napravi sve custom. Odakle, gde sam ubacio te stvari? Ajde svi tim UHC run. E, Jasko, hoćeš da streamujem UHC run u timovima? Da. Što? Jesam prelaš? Da. E, ja danas idem na selo. Tako da ljudi, ako niste subscribeujte se još na kanal, da stignemo do 800 subova da bi vam danas mogu izbaciti release. Ako se ne subscribeujete danas, teksturu ćete dobiti tek u ponedeljak. Ja mislim tako da bolje vam je sad odmah da se subscribeujete da bi danas dobili teksturu. Jel tekstura kao što vidite upi baš dobro upipiju? Opset u subovima je. Ko? Ti. Nisam opset, što? Meni nije bitno, ja mogu imati 500 suba. Subite se da bi danas dobili teksturu. Pa znaš koliko ima lajkova video za teksturu, boga. Pravim se nema uopšte puno. Pa je ovo bitno. Pa te gleda 27 nakću. Slabo, pa pada. Pa bude nekad i preko 30. Mislim, stalno je bilo preko 30. Još 4 suba nam fali, tako da. Eto. Ja, brate, znaš kako mi uvijek boli glava kad dođem kući. Ozbiljno. Aha. Čim pričaš ovdje? Antifamilija. Čak i Knelli, ti se stvarno družiš sa Stefanom. Ljudi, inače, ako još niste pokušali, možete ukucati komandu... Sad družiš sa Stefanom, jel Knelli? Mali? Pa dobit ćeš i ti autizam, 100% pređite nije. Uzvičnik debil, probajte, imate na streamu komandu, tako da, ajde sad da vidim spam. Ne, sad će napraviti još bolju komandu. Ajde, znači, hoćete vidim spam na streamu uzvičnik debil komandu, pošto imamo to, to smo dodali najnovije, znači iz Nightbota. Možete probati. Tako da. Evo ga, ajde, probajte tu komandu, to je najbolja komanda za sad koju sam dodao. Ja mislim. Pošto je lik mora srat opet i juče na klipu, tako da ono, ništa mu nisam rekao i opet je počeo da sere. Lik je malo uman i zaostao, tako da, ajde, pišite. Pišite svi tu komandu onako da ispravam. I da, pošto on ne može imati 30 korisnika da ga gledaju, tako da, eto. Jednostavno, da mu pokažemo da je on zapravo to što je... Brother, šta, koliko si, koliko ima različitih komandu da Stefan bre? Ajde, tako. Čekaj, koji Jasmina. No dobro, a? Odlično je. Znaš šta je jučer napisao? Znaš šta je jučer napisao? Ja komentarisam na onaj Foxanov klip, znaš što je izbacio Rape Series na tebe, ono kao. Znaš, ja komentarisam, ne znam da li da smejem ili da... Da li da se smejem ili da plačem. Jebi vam familiju u piću! 800 subova ljudi, hvala, danas ću da izbacim neki video kratak. E, sad ga bara ti. Ko je to, ko je to? Jalal, ja mislim. Šta? Jalal, jeste. Fiksaj mikrofon, retarde. Ne votajte Flower Power, deca, živam vam deca. Znači, ne votajte to sranje. Šta ste komentarisao? Ja komentarisao... Jalal, mutaj se, bog te mazu. Ne znam da li da plačem ili da se smejem. I lik je odgovarao kao... Odgovorio mi je, sad ću ti pročitam komentar, tačno što mi je napisao. Foxline... Brate, boga mi ništa mu nisam rekao, eto. Jasko, brzo rekao ti onaj titan da ga muvaš ili da dođeš dole. Ma neko je beretar glupi, ne? Slušaj, ja napisao komentar, ne znam da li da plačem ili da se smejem. On je rekao, s obzirom s koliko si emocije igrao protiv mene i posle srao može oba, jer očito da se na Jaksovom TSU veoma ozbiljno shvata MC. Eto, i šta ja da kažem, znači debil. Plako si kad te ubije. Uzvičnik debil, pišite svi. Svi uzvičnik debil. Ne, bolje je glavolja, ili može čak autist. Znači imate četiri... Znaš koliko je moja glava, bok te?
Jel bio neki dan autizma, stvarno Jasmin, da se ti ono zajebava? Jes, bogam, bio dan autizma, bogam je. To je Stefanu treba. Ajde otvorimo neki fond da mu doniramo pare, možda ozdravi. Ma ne bi ja njemu donira. Čekaj, ti ne bi volao da on ozdravi, šta? Ne, volio bi da drugi ljudi sa autizmom, ali on je ono više od autizma, još gore. Njemu je nemoguće pomoć, bez da se pare baci, znaš. Da. Mislim, kad bi se to je došao u takav stadijum da ne može više da se, da nema pomoći. To je dijagnoza. On je prvi došao u taj stadij, znaš. Da. Doktor je dijagnostikovao da njemu nema pomoći, tako da. Žalio se meni prije, ono, kad malo normalno on bio. Šta je lik uradio još, znači, slušajte. Ja ovaj, kako se zove, ja dobio YouTube rank na Ruiteksu, ništa mu nisam rekao opet. I onda je on naravno rekao da ćete ovom debilu dati YouTube rank. A taj debil ima dva put više gledalaca na streamu od njega, iskreno. I, ali to neću, to nije bitno. Nego bitno je to što on, brate, uvek pokušava da privuče pažnju na sebe. On pokušava da privuče pažnju na sebe, nikad, prvo drugo što nikad nije ni znao da igra Minecraft. Umislio je da je najbolji igrač u neki, nikad nije iskreno ni znao da igra igricu, tako da. Još koga boli kurac za Minecraft? Da, pa njega boli kurac, znači gledano čim ga igra već toliko dugo i ne zna da ga igra. Iskreno, Liga igra najduže od svih nas. On igra i 2014. jebote, ja sam počeo. Ti sad govoriš kako on ne zna da igra Minecraft. Black Series, pa da, govorim da ne zna da igra Minecraft zato što streamuje Minecraft, jebote. I snima Minecraft i izbacuje svaki dan Minecraft klipove, zašto mu ne bi rekao? Zašto jedino što radi je igra Minecraft, ali ti ne shvataš to? Shvataš to? Ti si mnogo glup, ti ga podržavaš, a on je retardiran, znači... Boga, znači, ko njega podira ima neki poremeć. Boga, mislim ono, ne bi da tu uradim, ali ti ne znaš. Ti si gledao njegov klip, taj verovato što on izbacio na mene i ti mišli da je on tu upravo. Bo? A Stefana pričamo. Ej, da, ovo što sam da Stefan ima neki poremeć, ali iskreno. Ovo što sam da je Stefan ima neki poremeć, ali iskreno. Stefan, unće. Ja sam ga nekad smatrao kod dobrog lika i koji sam da je banjo, ali lik previše i plus nacionalist. Eto šta si ti mama meni ovo uradila sa desktopom, pa ja ću vas sve pojma. Da, pa ja ću se tamo. Koji klinac sam? Jebem ti familiju. Joni. Banam što je klinac, da ću program. Jesi primio, Jasko. Malo djel. Jesi ga primio, ja. Šta uradio, šta je... Au. Jesi ti čuo to connection loss? Da. Pa to je tek nijelo radi. Au, koji profesionalac. Ja mislim pukao teamspeak. Glupi SL stuff. Au, dobro ređe zbog toga. Da ti to rekao neki, au. User left your channel. Buras, 18.6.11 asistova 150 farmu, 33 minuta ja plus, jebeva mamu u pičku. Što igraš ti sa Nedoxom, lola, knele, a? Ne, brate. Nervira. Šta? Nervira ga Nedox. Alo, Mujo! Ušišao sam se. Ja, vidite. Znaš kak sam se sišao, jesi vidio Jack novu frizuru? Jo, Jacko, brate, iskreno, igrali juče ko slepci. Roma više golova dala sebi nego što im je Barcelona dala golova. Alo, wake up. A nemoj, nemoj knele, retardiran si. Odmah znamo da to radiš ti. E, da jesi vidio novu Jack novu frizuru? Da. Jesi je knjela video? Ne, brate, kako ih odvalila Barcelona, jebala. U, odvalila je, pa... Onako, brate, cheese-a, onako... Pošalji da vidim, pa nać sliku i pošalji. A uglavnom, eto, kod Jackson se više. Ludi Jasmin Dedović. Aleksandar Nakić. Au, da me doksaš. Dao sam ti evo meter tri put. Jo, brate, kog sam vidio, ni retardirani Balkanaca, komentarša od Shodin video, nešto kao Suo leti Jack Sov ono, i onda moje video komentarša kao dobar video, kako me to nervira. Kako me, da. Kako ja blokam. Tako neki lik, brate, koliko je liko, to meni je jabato. A ono, Shodin je previše retardan isposobni video, previše, znači. Ko je to? Shodin neki. Znam Shodin MC, braze, jebam se. Pa Frey napravio video i opet nije dobio previše pregleda, propao mu kanal, jel. Au. Pa iskreno. Brate, on je vjerojatno radio ono sub za sub i to. U naslovom u smežak si ole ta sranja. Jebote, kako može da ima toliko, meni uopšte nije jasno kako može da ima toliko subova da ima tako malo aktivnost, jebote.
On je ili je radio sub za sub ili mu trebalo tipa 5 godina da dođe do 2500. Pa ne, on nima savršenu aktivnost, aj neka... A imaš dobru, brate, ali ti dobijaš ono. Znam je rad Dragana, brate. On ti je prije snimao Skywars, ali mu je pala aktivnost, on je... Kog Dragana, bre? Pa Dragan ti je suda. A. Dragan čmar, pa ja. Ja, slušaj, čamber. Damjan je grill, IRL bogan. Ti ga znaš, koga ti znaš IRL bogan? Laže, bre, ovaj jedin mujč. Pa pita ga. Ko je buddy? Opet ovaj troll. Sharp 4, to je to. To je Stick Nelo uradio. Ovaj nije, on nije ni tu uopšte. Ček! Sveća se kad se Knele zvala da Knele HD na YouTube-u. Ne. Ko? Igram nešto. Knele HD. Teletubbies. Više da ja danas bio u školi, snimali film. Koliko je za vas? Film. Ajde, koliko od vas tu na live-u je da streamujem Fortnite, ako kad budem ga downloadio? Jaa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 a
Ajde, reći da nije, ajmo. Brože, smešno je, ajde, smešno je poređenje. A ti si retardiran, druže, kako će biti bolja igra koja je džabe i to isto neki crtani nego PUBG, jesi retardiran ti? Kako si ti glup? Kako si ti glup, šta treba da koša da bi bilo bolje? Ja, glup si, boga mi. Kako si platio Minecraft, Jasmine? Al to je fazno, kako si platio Minecraft, Jasmine? Nisam ga ne platio. Čekaj. Čekaj, jel PUBG bolje od Minecrafta sad, šta? Nije. A jel ga, šta? Ali ti si glup, ne možeš porediti Minecraft i PUBG, retarde. Poredimo Fortnite i PUBG, razumiješ? Pa da. Znači, kogod nije igrao PUBG, znači, već je prvo igrao Fortnite, lupam Ross i ta sranja, reče da je ti... Meni se ne sviđa, kapiraš da se meni ne sviđa to što je ratno, to kao, kapiraš? Meni se ne sviđa to što je onako kao, glup si mnogo. Aha, ti dobce da imaš para kupioš, vjerujem. Druže, mogu da dobijem su... Hoćeš sutra da uzmem PUBG? Hoću. Sad idem kuma da zovem iz Nemačke da mi ide. Brate, glup si, može mi dati lik igricu koju god poželim kad god. Ja sam poželio Overwatch, on mi je dao za jedan dan mi je dao akaunt, jebote, si glup. Koliko je Overwatch, ti je isto kao PUBG. Bukvalno po ceni. Možda je Overwatch... Po ceni mentolčino malumna. Po ceni su isti, šta, 60 evra je bio Overwatch. Ne znam, PUBG je možda još jeftiniji od Overwatcha. PUBG je 30 evra, reći. Eto ti. On mi je dao igricu od 60 evra za jedan dan. Šta miš da mi je teško da nabavim PUBG? Jebote, nego mi se ne igra ta igrica, kapiraš? Fortnite mi je bolji, sviđa mi se više to... Sviđa mi se gameplay više mnogo, kapiraš? Ne igra mi se PUBG. A misliš da, sad će mi reći, nemaš dobar komp da bi igrao PUBG. Ajde, samo mi to još reći, molim te, Jasmina. Možeš ti šut već jednom, eto, ala, ti sam sa sobom pričam. Ode, koji ti kurac? Ala, Fred priča već minut, sam sa sobom. Ljudi, jel pričam sam sa sobom, ajde. I no sam nijasno, ti se kuriješ bogom u streamu, a teista si bolestan. Kunem se, eto. To je tvoj problem, Jasmine. Pa ne, šta se kuriješ ako si teista, u šta vjeruješ onda? Pa verujem u Allah. Allah. I zadovoljan odgovorom. Ajme smare. Kao što vidite, 10 minuta nisam ni stekovan. Kao što vidite, boli nas kurac. Kao što vidite, Jasmin je malo glup. Malo mu je krivo. Kao što vidite, neki će retardiran. Šta, kako se, ajde recite kako ste vidjeli da sam ja retardiran. Ja čim sam tu upoznao. Odmah si vidio da sam retardiran. Što se onda družio sa mnom? Što se družio sa mnom? A znači, jel boga, znaš boga mi da nisam znao za tebe ovaj prije nego što ono... Za paki kanal prije nego što mi rekli ono, ovaj lik ima 20k, ono Boris mi rekao, boga mi. Ovo. Znaš neći, neći. Da. Znači random si, jel. Ovo. Sam random. Pa... A boga, ti nisam normalno što si prestao snimati na ovom kanalu. Nemoj bre, a ti bi snimao, aj nemoj da smaraš. Ajde izbaci sutra klip top 5 životinje, nemoj da me smaraš. A brate, vidi. Možeš izbaciti klip sutra top 5 životinje, eto ako izbaciš ti klip... Vidi ovo, nije bitno što ti igraš Minecraft, znači. Zašto ne mogu bar jednom, dva put sem snimiti za taj kanal, znači...
Ne razumijem, bro. Kako to uzima? Jel to ne možeš od Minecrafta? Što su me skamao YouTube, YouTube za te pare koje sam trebao da dobijem. I onda šta ja da radim, šta? Gdje su za pare, jel? I onda meni kaže, Šta se žališ, da nisi možda, da ti ne smimaš možda radi para, šta? Pa ne smimam, ne smimam, boga mi je. Kako lažeš, ja smim. Šta ja sam znao prije 3 godine kad sam počeo snimati da ću ja zarađivati tada, gdje sam znao, ja? Evo vidiš, priznao ljudi da zarađuje. Uj, ovaj lig, boga mi ljudi, njemu treba pomoć. Eto, isti je Stefan Bre. Ja sam postao isti ko Stefan. Aj, jela. Ajde, pišite svi uzvičnik debil, dugo nismo. Ili glavanja. Ili glavanje, ili abortus, ili... Pak, autist. Autist. Ali dobro, to nije lepo to što si napisao autist. Pošto on boluje od toga i jebi ga, ne možeš izleči. A ti ga još podržati. Debilo, ako kažeš lepo debilo, odmah svi shvate pointu. A može i glavanje, isto. Može. Ja se shvatim. I to svi shvate. Sharp 3 fire tubuku u chestu, what the fuck? Šta igraš? Mita, ovaj, run! Ti nisi sa mnom u gameu, majmune. Jesam. Koliko si smrdljiv. Kaj znam sam. Reci mi ako te budem fajto. Dobro. Joj, neće mi govna reći. Samo će da me dropa onako ste kvani. Reći ću ti. To jest, ne moraš da mi kažeš, a znam da imaš fire. Kako si glup. Ja, jesi ti glupire, pa reći ti kad budem fajto, što se veterati. Jedini imaš fire. Papiraš. Ne moraš mi ni reći. Kako ti zna da jedini imaš? Jedini imaš, sigurno, Jasmina. Zato što si usarčila najveću u gameu, eto. Zato. Ja, jel? Da, najveći usar. Koliko imaš sreće? Pa ne imam sreće uopšte. Slušaj ga. Ja, Jasmina, priznam, kad imaš sreće onda priznaš da imaš sreće. Ne sreće da ne... Ma ne imaš. Ljudi, Sharp 3 Fire 2 Book nije sreće. Pa ko kaže? To je znanje. Pa ti si rekao. To je znanje. Allah se zajebao, nijem taj buk. Zakuni su Allah. Allah nijem. A koliko si me iznervirao, sad level 8 10 puta ako treba. Sluš debila, ja nisam full diamond, on level 8. Kad si shitter? Ja sam shit. A? Ja sam shit arčina. Moram strip minat jebota, ne verujem. NE! Šta se daraš? Ajme meni. Ajde diamond vein, molim te. Jedan samo, jedan. Ja ti nisi full deal, a? Brat, imam samo helmet i boots. Ja te sprdam ceo game. Kao što je targeta, to nije realno, druže. Ja ne rekao da ti targeta, a nije znat ko sam. Ljudi, idemo. A ja sam loši stakovan, iskreno. Sad je vreme za challenge. Nemam ni rod, pazi. Jasmina, nemoj da me juriš, jadniče. Jedna sam belika je, bote, da. Četiri si, idemo da liki u nekeću. Gledajte to, ljudi. Spravni mental i top 5. Ko veruje u ovo? Šta se radio?
Fightam se, dva pisa sam, fightam se s full diamondom. Nema šanse, lik me neće pustiti ni rod da krati. Hvala da ja saveam. Nemoj. Nisi mi ni blizu. Boga, daj kore da saveš te, boga mi je to, hajde. Neću, neću, hoću, hoću da klačam ovo. Sve više li mogu? A da, boža, te saveam ili niješ da te saveam? Neću. Nemoj me samo targetovat. Vidi, jure me svi! Možeš dat korde? Aj, saveš te, daj korde. Ne. Daj korde! Čuti. Je li ono clean? Ovo je ono enč. Kako on dobio kill? Gdje je on? Nema ništa od ovoga. Ako, sačekaj, bar nas inspika. User in your channel timed out. Kako je da? Ima spavet, hajde. Buddy disconnected from your channel. Ah. Ah, ah, ah. Hoće da igramo mini meetup. Ajde, gledat ćemo mini meetup. Malo nemam, ja više živaca za ovo. Ljudi isklačo, ko bog otac. Ne znam šta nisam uradio, glup sam. Ubio sam nekog debila koji je bio, da uploadat ću, ubio sam nekog debila koji je bio najretardiranije stekovan. Umjesto sam targetovao onog full diamonda, da sam ubio tu full diamonda, dobio bih onaj, ono sranje. Dobio bih no clean, i odmah bih ono, kako da vam kažem. Ajde, subscribe-ujte se ako još niste. Dobio bi link od... Dobio bi čume link. Dobio bi no clean. A nije bio srećan game. Koji kurac? Molim. Kak si, jesi za onaj full VS chest, da? Ne, glup sam. Pukao, umro sam od time bomba. A jebi ga, ja se tema se guo. Ja se da umim Darren, ja se bari da sam mutan. Onda, a jebi ga, mene ubije full bra 3 lig. Ne mogu me nešti. Šta igraš? L, cleaner. On je već otišao offline ljudi, malo sam naljutio drugar naš. Malo sam naljutio drugar na nas.
Što idete kad igram meetup? Ne, šta, nećete igram meetup? Što na pot.pvp, eu.pot.pvp.net idem. Aj, jel ti imaš Summer Crank? Ne. Jebi ga. Moš duel? Naravno ću ih jazati. Logično. Što odlazite sa streama, nije fora. Zanimljiv je meetup, kako da gledate kako se tu sveta. Ok, imat ću pro 3 boots. Sad on razmišlja da li da ga pustim da napravi sve što mu treba. A ne, Naki, samo ću ga napast. Znaš ti možda kako fix ovo? Kada igram ovako Minecraft ulazim fullscreen nekad. I sad ovako kada mičem mišom kad doli, izađem iz fullscreena. Kao da miš ne djeluje u Minecraft nego na desktopu. Nekad. To se meni desi isto nekad. Ja restartam PC. Evo je do Django. Pusti destroyed, druže, pusti destroyed, zašto ideš na mene? Gledajte, lik je abortiran, kapirat, on mene neće pustiti da ja napravim. Svatate, on je dete koje nema roditelje, verovatno. Jebem ti majku, baš, pogoda se da ti jebem majku ja. Eto. Jel si prvi put u životu stigao do 2k ilo? Jesi srećan? Pojete abortusa. Ovako kad se rodi dete, odmah uzmete i šibate ga u glavu dok ne umre. Ovako dete kad vam se rodi. Nak ću još igrat, još da uđem u isti meetup, jel? Ne. Nikako ne želim da budem. Nisakim koga znam u istom meetupu, samo... E, uš smo isto. 57 lajkova. Dam ti ja free win. Dobar. Ajde ostavite mi, ostavite subscribe na kanal ako vas ima novih koji nisu subscribe-ani. Pozdrav za Ajmina Puriševića. 803 subova. Hvala vam puno na tome. Kada sam uploadao showcase za Neptun smo imali oko 740, što je za ne znam koliko, koji je danas datum? Ja sam ovo izbacio 3.4. Znači za 2 dana smo dobili 50 subova. Što je baš fantastično. Ja sam vrlo zadovoljan za to. Imamo ekstra aktivnost na svim streamovima, odlična aktivnost na klipovima, dobro, ne baš toliko dobro, ali sad kad, okej, dobijem. Pazi, nemoj umri. Ajde da se slikaju neki likovi pa ćemo onda igrat meetup. A zašto je ovaj bola? Oj, prison give me, polako. Aj, je, biži lik. Tražno. Ono kad svi idu na jednog listog lika. Jo, vidi lika što se zna i... Nemoš ti njemu prići, on će rada i bježa cijelo vrijeme. Sa bova, sa bova. Pazi ga. Voda. Da, rod. I bovanje, ama. Da, čitam te po knjigu. Jao, lika. Bože, sad ću ovaj da ovaj klika vidi. Jebi ga, morao sam nekog fajtat, svi su bili Balkanci, šta sad? Izvini, Dorix, ako gledaš stream. Ako ne gledaš, nema izvinjenja. Dropao zlik sebi, nekom liku healing. Vidje ti imaju. Ovi trepao sam lika. Ne seri. Da. Evo dede. Nije ni tolika aktivnost dok igram meetup, brate, ali ono.
Eto, ovi trepo sam ga bio. Da je onaj, onaj... Bilo bi bio isto stack, on koji je... Da, fajtam Jolet ovog. Fajta je kogaš. Gde je Jolet? Ne, o mene fajta, a back seba me. Ja ću ga. Moram pobić. Ja sam rekao da ću ga fajta. Pa imam 4,5 srca, 5,5, 6,5. Ja ću nekoga, koga šti? Jolet. Ajde. Eno tamo lijepa. Ja iskao ne moram gapat. Ono, ono kad sebi lik ne dozvali da umre. To je to, nema štinjem sad, to je gotovo. Kom je to loot? Ajde, fajtam ovog matu HD-a, samo da, ovaj, da sredim inventari. Helmet mi je... Jao, vidi, nemaš mu... Pa bježi non stop. Ajde. A saka šinkate, na... Ne. GG. Ubra. Baš sam ga pika. Okrenem se. Ajde, ubi me. Čak da mi kako otkrit skida. Ubi. Nisam lepo, jau. GG te na ome, jebate. Kako koji sam ja pro? Ne znam ljudi, mislim da je vreme da mi ugasimo ovaj stream. Tako da, odličan je ovaj stream. Puno suba smo dobili. Puno lepog feedbacka, 60 lajkova na ovom streamu. Što je baš jajno. Tako da, to je to što se tiče ovog streama. Mi se vidimo u sljedećem. Ako ste uživali, obavezno ostavite lajk. I da, mi se vidimo u sljedećem streamu, znači obavezno ostavite subscribe. Znači ajmo pre streama, pošto vas je 20, pre kraja streama, pošto vas je 27. Svi koji se niste subscribe-ovali i koji niste ostavili like na ovaj stream, obavezno ostavite like, znači na ovaj stream, i obavezno ostavite subscribe na kanal. Ja ću renderat neki kratak video u kojem ću release teksturu. Aj, reklamiraj me. Reklamirat ću i malog Jalala. Tako da, ajmo. Da se tako. Sad, svi koji, ne, to ću staviti sad kad budem release teksturu. Znači, gasim, ne mogu više, ljudi, smorilo me. Hajmo da Janka, pa ne mogu da Janka, sad nema šansa. Uglavnom, znači, baš smo dosta suba makeali ovaj, evo, sad ću da vam pokažem Social Blade, jednostavno, ako ne verujete. Stvarno puno suba smo zaradili i to sve. Tako da, eto, znači, gledajte koliko smo mi subscribera zaradili u posljednjih nekoliko dana. Evo, uključit ću vam ovu scenu 2, monitor capture, znači sad da vidite sve. Jednostavno, evo vidite koliko smo mi subova prethodnih nekoliko dana dobili. Znači pogledajte, ovo nije ni učito još. Znači gledajte ovo koliko smo zadnjih dana nekoliko dobili. I vidite ovdje Sunday je zabao na 723. To je 1. april bio, ali ne znam zašto ne registruje ove ostale dane. Stigo je do nedelje, kao što vidite. Evo u nedelju smo imali 723. A pogledajte sad koji je danas datum, dan četvrtak, 800 već imamo. Bog zna, možda uskoro stignemo i do 1000, nemam ja pojma. Tako da eto, ako nastavimo ovako rasti, eto, sigurno ćemo stići do 1000. Tako da, obavezno ostavite subscribe sad na kanal, svi koji ste tu i koji se niste subali, znači subajte se odmah na kanal i lajkujte ovaj stream da vidimo, znači, da vidimo koliko možemo lajkova da skupimo na ovom streamu. Ok, skupili smo 62 lajka, 806 suba, puno hvala svima, sad ću da uploadam klip u kojem ćemo releasati teksturu. Sad ću snimiti jedan PvP fight sa njom i to je to. Možeš proti mene snimit. Tako da, pa može. Tako da, eto, hvala vam puno svima, znači za ovaj live bio odličan i vidimo se, znači, u sljedećem live-u. Pozdrav.